Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković. Moj današnji sagovornik i domaćin na ovom prelepom mestu je kantautor Nikola Vranjković. Nikola, dobro nam došao i bolje nas našao. Dobrodošli. Trenutno prolazimo kraj znaka na kome piše 1228 i on je bitan za grupu Blockout, bitan je i za tvoje stvaralaštvo zato što je vezan uz dve tvoje pesme. Pa, ja ga gledam ceo život s terase tamo preko puta. Ja znam da li je bitan, znaš, ima ga u nekim pesmama od prve one koja se zvala 1228 Zečevi, Beli Pado, Nagrade za strah, jer to je ovaj mesto na kojem sam proveo puno vremena, tu sam ovaj malte ne učio da pecam i da vozim čamac i da veslam i da bacam sačmu i svašta sam radio u mladosti. Meni je jedno od najdražih mesta na Krčedinskoj Adi, ako na Adi mogu postojati najdraža mesta, pošto je cela fantastična. I dosta pesama, kako Nikole Vranjkovića, tako i Blockouta je, ako ne nastalo direktno na ovom mestu, onda evocirajući uspomene na ovom mestu. Pa ja sad ne mogu da prebrojim, znaš, ali ima raznih strofa, ima čak i... Dosta toga ima, ima... Se setim, recimo, spot za Sekiru smo davno snimali prve kadrove tu do, sad na veronautici do ovoga Suterena, jel, koji je Biški snimao dronom isto, dosta lepih kadrova na Adi. Šta ja znam, jedno od najlepših mesta kod nas sigurno, samo sebe čuva nekako, Dunav ga čuva, samo sebe čuva, komarci ga čuvaju, krpelji ga čuvaju, nema, znaš, divlje gradnje i raznih drugih stvari koje bi mogle da ga unište. Tako je kako je. Ti ćeš nam pokazati mesta na kojima si snimao spot za Sekiru. Ovo za Sekiru smo snimali dole na Zatonji i snimali smo preko puta u ovaj dole bliže Milovane i Milete Jurišina kuće. Smo snimali Mačugu pokojnog dok je još bio živ. To je bio jedna od legendi Krčedina. Ko je bio Mačuga? A Mačuga je bio jedan... jedan lik koji je retko odlazio i u selo, a ne znam da li je bio ikad u Beogradu ili u Novom Sadu, možda, ne znam, u mladosti. Išao je u Titel nekad, kad je imao neka suđenja, što je morao, u principu je čovjek sve vreme živio tu dole u jednoj kućici. Imao je Titovu bistu, zastavu i svog magarca, mala kolica koje kad se napije, recimo, negde onda on legne na ta kolica i magarac ga dovuče do kuće. Ima jedna legenda da su mu čak i naplatili kaznu, pošto je bio pijan na tim kolicima, sad ne znam da su njemu ili magarcu. Jedan od mojih omiljenih likova iz detinjstva i... sad mi je tek drago što smo ga zabeležili u ono vreme, u tom spotu. Predstavljao se nekada i kao telohranitelj Šabana Šaulića, tako da svi smo ga obožavali. Mislim, mnogo ljudi fali ovde. Ja, recimo,
dolazim ovde sa prekidima i onda tako možeš da vidiš kako vreme prolazi. Svaki put fali po neko od te starije ekipe i ja sad kad bih nabrajao, baš bi mogao dosta da ih nabrojim. Sve te moje junake iz detinjstva, ali šta sad, to je živo, znaš, kao ne znam više. Nema Mačuge, vidio sam malog Zdravka Mačugu pre prošle nedelje. Nema Gileta, sad sam vidio malog Miću Gileta. Prebacio me čamcem prošle nedelje tu nešto kad smo bili. Tako to se vrti, taj život. I to se ovde baš osjeća. A i normalno je nekako. Normalnije nego u gradu. Ti sad imaš tu sreću ili nesreću da si malo više na Dunavu, tačnije u Krčedinu nego obično, zbog ove novonastale situacije. Pa ne znam ko možda ima sreću zbog novonastale situacije, pošto ništa ne radim. Nema koncerata, nerado nešto, idem u Beograd da radim u studijima i uopšte. Bio sam ja ovde dovoljno često i kad je bilo posla i kad je bilo kad je bila normalna situacija, ali nekako kad je već ovakva situacija, mislim da to vreme treba iskoristiti na najkvalitetniji mogući način, s obzirom da čovjek ima samo jedan život, nije loše da neko vreme u tom životu provede i na Krčedinskoj adi. Ja dosta vremena provodim na Tisi, ja sad ne mogu svuda da vas vodim. Tisa je potpuno drugačije od Dunava, ima neki drugi šarm, ali je u svakom slučaju fantastično. Uporno izbegavaš da mi odgovoriš ili potvrdiš jednu moju sumnju da si jako dobar pecaroš i pitao sam te već par puta i nekako umanjuješ to. Pa nisam ja sam dobar pecaroš kad idem često na pecanje, pa onda svaki peti, šesti put kad nešto doneseš, onda počeš da veruješ u to da si dobar pecaroš. Inače, ja poznajem strašne pecaroše, znaš, baš ozbiljne pecaroše. Sad ne nabrijam. Peđu Milanovića, Dragana Radojevića, Mačka, gitaristu, Vladimira Stakića. Ima jedan Mimi u Zrenjaninu, taj je neprikosnoven i tako dalje. To su pecaroši. Ja sam amater, ali volim da budem na reci. Koliko se ovo mesto menja uopšte? Kad je Dunav veliki, on malo pojede te obale, znaš. Ona se kruni. I zavisno od toga koliko je u toku godine velik, koliko je brz, toliko on malo i pojede od ostrva. Zato tamo da je 1228 znak odatle pa skroz do mosta Bešanskog je kamen koji je tu postavljen davno da ne bi, pošto je tamo Dunav jako brz, ovde već malo normalniji tok, da ne bi pojeo celu tu stranu Krčedinske alje. Pa ne znam, možda je oni, ja ne mogu sad ti kažem, ne sećam se, ali pošto se ove ade male prave, svake godine se produžavaju, nove se prave, od mosta do dole, ja više ne znam ni koliko ih ima, a bilo ih je, ne znam, tri pre 30 godina, sad ih ima, nemam pojma, 10. Tu su predivne plaže kad je mala voda. Tako da on ako napravi tu nešto na sredini, malo pojede s ove strane ostrva. Ja mislim da fali jedan dobar deo vrba koje su, ne znam, pre 10 godina bile ovde malo ispred. To možeš da pogledaš po tom korenju ili jedno tamo izvaljena jedna i tako da. To se dešava tako, polako i kao i sve ostalo u životu što ide svojim prirodnim tokom. Ono što i nas iz ove hibridne generacije malo iznenadilo jeste ta pitomost divljih konja. To ipak znači da ljudi i životinje mogu biti u nekoj zajedničkoj simbiozi, pa dobro, da nisu na štetu. Nisu to divlji konji, to su nečiji konji, razumeš, samo što su oni jednostavno ovde žive neki onako malo konforniji život za jedno konje.
mislim da im stvarno nije loše. Sad, koliko su oni divlji, ja nemam pojma i nisam nikad vidio pravog divlje konja, ali ovo su sve nečiji konje, ali pogledajte kako je to lepo i kako je to skladno. Pre par godina smo, žena moja i ja, tu spašavali jednog malog, ja ne znam da li je imao 3-4 godine tek, 3-4 dana kako je došao na svet, pa se bio zaglavio u mulju, a ova kobila nije mogla da siđe, ona je stajala gore na ovoj prvoj kaskadi, a nije nama dala da priđemo njemu, stalno je ona udaljavala se po 20-30 metara, pa se onda zaletala svom snagom na nas. I pa se ja zvao neke ljude da im šta da radim, ništa nisam uspeo da uradim i na kraju, ne znam, 2 sata smo se organizovali nekako. On je jedan bio sav u muvama, u insektima, već je bio jako u lošem stanju. Sam poturao neke kamenčiće, kamenove ispred njega, panjeve, pa kad sam uspeo da mu napravim nešto tvrdo za prednje noge, onda sam morao nekim štapom da ga udarim od pozadi, da se on malo ritne, da izađe sa zadnjim nogama. Mislim, baš je bila akcija, međutim, uspeli smo da ga spasemo i to mi je jedan od srećnijih dana u životu. Nadam se da ćeš nam, naravno, kasnije pokazati i deo samog ostrva, ali volio bih, dok smo na reci, da mi ispričaš jednu priču koju, eto, pričaš i ne pričaš o svom pecanju sa mosta, koja je meni zaista i lepa i draga. Aha, to je sa ovog tramvajskog mosta u Beogradu. Pa to je bilo 90 neke, kad je... Ne mogu setim godine, priča je vezana za Dragana Jovanovića Krleta, našeg, jeli, jednog od naših najboljih gitarista. On je živo u Balkanskoj, blizu tramvajskog mosta i pecao je, vid bucav kakav, lep, se izbacio. Pecao je, provalio je da peca soma oko stubova, znači ono, dođe na sred mosta, spusti dubince između stubova i tako je pecao soma. Napalio nas nekoliko klinaca i mi smo redovno noći i noći tu provodili. E sad je to malo je to avantura, zato što, znaš, kad kontriraš to, ti si na ono 20 cm od šina, pa moraš da paziš stalno da li se pojavljuje tu neki tramvaj, automobil, znaš, tu si sa tramvajem leđa o leđa, što se kaže, dodir leđa o leđa sa tramvajem. A dole su već počeli da čuvaju mostove, bile su neke male pandurske kućice i ovi su ljudi tu čuvali, jeli. Sećam se, jedan put smo uhvatili nekog soma, pošto koji je već bio preko, ne znam, 3-4 kile, ili 2-3, ajde sad ne. A ti već toliku ribu ne možeš da podigneš s mosta, eventualno na ruke da dižeš. Pa je moj kum rođa trčao s meredovom skroz na Novobeogradsku stranu, a mi smo vodili soma onako po mostu skroz do obale, on meredovom onda kao da ga uvati. Međutim, nije provalio ovog milicajca, ovaj čovjek ono protrčao neko s meredovom pored njega i onda je krenuo da ga juri s onim mitraljezom, da viče stani, viče ne mogu sada da stanem, pokazuju me redove. Onda je došao i uvatio soma i mi gledamo, a pored njega stoji čovjek sa, i onako, znaš, nije mu prijatno. I onda nas je zamolio da ne radimo to više jer bi mogli da nastradamo. A vi ste, pošto si rekao da ste tu imali neku specifičnu energiju kada smo mi još pre pričali, da niste dozvoljavali ljudima da vam tu energiju kvare, pa ste vi nekako spontano spašavali ljudske živote za Boga. Ma nismo spašavali ljudske živote, ali znaš ti posle ponoći kad stane prevoz, stane konkretno tramvaj, šta ja znam, tad nam je bilo super, stvarno onako, gledaš Beograd i kao pecaš i tu, mislim, meni su tako sve, uvek su te neke stvari su me
oduševljavale. A pojavljivali su se čudni tipovi, znači razni čudni, onako depresivni likovi, a šta, prolaze tu ljubavni parovi, prolaze taksi, prolaze svakakvi, ali kad vidiš ti, vidiš po nekog i ko je onako, ne znaš šta ti misli i šta sebi misli. I onda smo, znaš, onako na vreme reagovali, tipa matorane, ajde, daš, idi kod Renata, ne moraš ovde, jebi ga baš, ako ne moraš, ako, istim, ili, jednostavno smo se na vreme organizovali da im skrenemo pažnju da se odalje i, šta znam, svega je tu bilo. Jel imaš možda neku svesku koju beležiš ovde godišnje uspehe po pitanju ulova? Nemam, zato što ove godine malte ne nemam uspeha. A imamo onaj ribolovačkoj dozvoli, neka knjižica, sad ti tu upisuješ, mislim. Nisam ovo, ja se spremam da krenem na pecanje za par dana, stvari, ajde, kao da. Počnem da pecam smuđa. Ovi što su pecali smuđa pre mesec i po dana, imali su baš super desetak dana, onda je došla voda, pa su došli, pa su se izlegli komarci, ne znam da li je bilo više komaraca, skoro možda, zadnjih 10 godina, ne. Čak je ovaj prošao s avionom pre neki dan, pet puta je prošao iz Prskoje, sve živo, pobili su sve žive insekte osim komaraca. To je vrlo zanimljivo. A komarce, kao da su bacali komarce iz tog aviona, pa ih sad ima još više. A nema božje ose, pčele, nema leptira jebote, ali komarci, mislim, baš ih imaju. Sad se nalazimo ispred ulaza u Zatonju, baru. Prošle nedelje, preprošle, kad sam bio zadnji put. Voda je bila skoro do ove trave. Viš koliko je pao Dunav. To se ovde brzo menja. Pa zavisno, mislim, znaš. Ta voda, junska voda je trebala bude majska ove godine i onda zato ima i puno komaraca i sve je zakasnilo. U ovo vreme je ova voda normalna, može da bude i mnogo, mnogo manja. I Zatonja jako važna za mrest ribe, naročito šarana. Zanimljivo je da tu nema još uvijek neke ozbiljnije čuvarske službe, naročito u tom periodu kad se mresti riba, jer svašta se dešava. U svakom slučaju, viš, kad ovako curi Zatonja, ja sam tu dolazio da pecam smuđa u sumrak, tu na tim izlazima. I super sam prolazio i doći ću sutra verovatno tu da probam. I došli smo do kraja ostrva i mi smo od polovine ostrva krenuli da se spuštamo, nismo od samog vrha ili od mosta. Kraj Krčedinske Ade, to je ulaz u Gardinovački ili, kako smo ga mi zvali, Koklinci Sound, Gardinovački Dunavac. Znaš šta te moram pitati? Dosta se priča o tome da nam je ekologija takva kakva i da reke propadaju. Da li se to možda vidi? Da li ti vidiš po ulovu i po tome? Pa i sad ovo je nešto između Novog Sada i Beograda, već se malo očistio, Dunav očistio dobro od Novog Sada, a daleko je od Beograda i ovde je koliko toliko situacija u redu, znaš, koliko to može da bude u redu. Šta da radiš, mislim, malo pa vidiš idiota koji baci kesu, onako, koliko što je bacio u kontejner, on tako baci u reku, vidiš, pliva ona kesa za đubre puna, plovi je, vidiš. Ne, nemam pojma, to je čudno u fičku, znaš, sad. Otko znam, znaš, sad kad, ne znam kako to, znaš, mogu da uvedu taj policijski čas, pa onda to kao naredba, moraju svi da nose maske,
A ne mogu da naprave neku tu naredbu da mora se đubre baca u kantu, jebate. To, šta, pa Boži, to piše u zakonu, je đubre se baca u kantu. I onda ne znam kao... Starije bacanje smeća od koronavirusa. Pa nema veze, jebi ga, ali dođe neki Nestor, jebi ga, i objasni da je, znaš, ima tri vrste kanti, ovo su smešne kante, ove su ovakve kante, onda dođe ovaj drugi, jebi ga, pa se namršti, ali u svakom slučaju, znaš, kad bi bili dosadni, svaki dan ponavljali to, možda bi ljudi prestali da bacaju svakojako smeće u reke i eto kao, bacali u kante za đubre. Ovo što sad... Evo ga, Gardinovački Dunavac. Dragi Sound, Gardinovački Dunavac, ovde sam mladost proveo. To je mesto sa najviše komaraca na planeti. Verovatno posle Amazona, ali i najdražih. Ti u krvu, ali ih voleš. No šta... Ne znam da li ima išta odvratnije od komaraca. Stvarno, to... Ovde sam doživljavao situacije da s drugarom pecam, imamo pčelarske kape, rukavice, sve, i da ga ne vidim, recimo u sumrak ga ne vidim od komaraca. Ne vidim čoveka koji je na 3 metra od mene. Jednom smo skakali u vodu i ostali u vodi jedno 20 minuta. On posle toga više nije dolazio ovde, ali nije to tako uvek ovde. To je dok se ne osuši jezera na Adi. Kažem, par meseci bude baš zajebano, ali zato proleće. Proleće pre Krpelja je divno. Koliko inače ovde imaš vremena da dolaziš kad nisu ove vanredne situacije i kad su nastupi redovni kao što i trebaju biti? Imam dovoljno dana. To mi vreme uzme neko drugo vreme, pa ne mogu da manje vremena provodim na Tisi. Ja prvo se preselio u Zrenjanin i tako dalje, otero svoj brodić tamo, ali ma ima za sve vremena, mislim. Kako ti kažem, samo smo živi i zdravi. U Zrenjaninu ima vode, ali dosta se priča o toj vodi iz Zrenjanina, makar ono i za piće, da i priča se, da... Priča se zato što se ona dobro vidi kad je sipaš u čašu. Postojana je. Tako je. Evo ga Badaš, to ti još nisam, evo. Badaš, to ti je jedno... Smuđarsko mesto, dobro, tu je cela jedna šuma sišla u vodu. I to je znači to je pre ovog dalekovoda i pre kuće od Karića, tako su ih zvali dok su bili živi Giga i Rad. A jel imate neka svoja zasebna mesta, pa niko ne ide na to mesto jer zna da je od Nikole Vranjkovića? Ne, ma ja sam ovde gost, znači drugo ja pecam smuđe, pa me baš briga, mogu ovdje da se pomerim. Te priče peciš na mom mestu, to su šaranske priče, ovi što hrane, pa se onda, to je katastrofa. A druga stvar je sad, i ne veš ti daš da neko je istrusio 3 tone kukuruza tu, i onda sad ti dođeš i zabaciš 200 štapa. Fora je samo da ti staviš neku kesu, bovu, vežeš nešto za granu, napišeš da si ti tu nešto radio, mada ti u principu nemaš pravo nikoga da pomeriš. Nije to tvoje, niti niko je kupio obuv. Razni su ljudi, ima ovih koji se ponašaju baš bahato i bezobrazno, a kao čuvaju svoje mesto, a ima i ovih drugih koji se isto tako ponašaju, a došli su nekom na mesto. A to sve, mislim, nekad se to sve reši najnormalnije, a nekad ima i dosta problema. Ja sam par puta u životu imao te probleme i zato i pecam smuđe, zato što to... Mogu da se pomerim i da ga tražim na drugo mesto, ne moram da budem zakovan za jedno mesto. A ovo za Zrenjanin, kako ti kažem, jedno vreme je išla neka fenomenalno bistra voda, poslednjih, ne znam, 6 meseci. To je toliko bistra voda bila da se zbuniš, znaš.
ali nikad nije stigao taj taj pečat, taj dopis da je ta voda kao ispravna za korišćenje, za piće, za kuvanje. Međutim, evo sad, pre 10 dana, 15 ljudi, drugari mi kažu, opet su vratili onu staru, dobru, žutu vodu, lekovitu. Niko ne zna zašto, razumeš, zato što valjda im je, da li im je preskupo ili im se zapuše neki filteri da bi napravili ovu vodu koja izgleda isto otrovna, samo super izgleda. Pa kad su se oni preračunali, ako je već otrovna, bolje i da smrdi, jer, znaš, što bi rekao Grumf, šta ti vredi što si siromašan ako nisi bolestan? Eto, to je to. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković. Trenutno se nalazimo u Krčedinu sa pogledom na Krčedinsku adu, gde nas je ugostio naš današnji gost, gospodin Nikola Vranjković, kantautor. Tu je i moj kolega Aleksandar Pavković i ako nas sreća posluži, kasnije ćemo imati prilike da spustimo malo i do reke. Nikola, hvala ti na domaćinstvu. Hvala vama što ste došli. Aco, kako ti se čini ovde? Odlično je. Nikola, svaka čast. Imaš predivan pogled odavde i verujem da imaš dovoljno, ajde da kažem, elemenata koji ti trebaju da stvaraš magiju koju stvaraš. Ovo je staro, ima već skoro 50 godina, tako da tu sam odrastao, s vremena na vreme on bivao dosta vremena, pa jedno vreme nisam dolazio uopšte, pa tako, sad sam baš često opet i prijem. Kod tebe sve traje, pa nisi dopustio da ti ove novogodišnje jelke odu u nekih 10 dana nakon roka trajanja, ti si ispašavao. Pa to su još moji roditelji radili, ali svaka ta jelka ovde je jedna od onih novogodišnjih koja je bila u saksiji, presađena i sad su to već, baš su veliki, neki imaju 40 godina. Mi smo sad u Krčedinu, a ti imaš pesmu koja se zove Na putu za Kladovo. I ona kaže, ako ti jednom srce dozvoli, ti kreni na put, zaboravi važne i nevažne osobe, zaboravi lažne i iskrene prijatelje. Koliko je danas uopšte teško krenuti na put kad, eto, ti imaš svirke, sada do duše zbog ove situacije ne toliko, ali 1000 nekih obaveza i 1000 namera. Pa, što se tiče Kladova, ja sam u Kladovu bio relativno skoro prvi put, a želja mi je bila da odem rekom u Kladovo. Tu kad sam pesmu pisao, ima tome već dosta godina, to mi je bila ideja da nekim brodićem odem do Kladova. Nisam još, recimo, prešao prevodnicu sa čamcem i tako dalje. Ja dosta plovim i dosta sam na reci. Tako da, to je nešto što me čeka. Da koliko god niže nizvodno Dunavom siđem sa mojim čamcem, čekam da mi dete još malo poraste pa da to bude izvodljivo. Drugar dobar mi je Pančevac vaš, sad ovih dana baš prolazio kroz Kazan i slao mi snimke. To je stvarno nešto veličanstveno i ne viđa se baš tako često u svetu. Verujem, kad bi ti proveravao trenutne TV kanale, da mnogi ne bi radili. Ja sam lično izbacio televiziju pre nekih 5 godina jer se više pretvorila u trpljenje nego u gledanje. Sad imamo te reality programe za kojih pošalju 19 miliona poruka u toku jedne noći, a sa druge strane nam se deca leče poruka. A znaš šta, ja i dalje očekujem da će onda taj novac preusmeri za bolesnu decu. Mislim, ako je to stvarno toliki novac, ne vidim nikakav razlog da se taj novac ne preusmeri tamo gde treba da se preusmeri. Mislim, lepo je hvaliti se s tim ogromnim novcem i s SMS porukama, ali u svakom slučaju ima šta da se uradi sa tim. Koliko god poruka poslali njima,
mislim da njih ne mogu izlečiti SMS poruke, a decu, nažalost, ja to, leče SMS poruke. Ja to, istrenirao sam se da to čak ne gledam ni kad onako menjaš kanale, čak ni u tom trenutku više ne obraćam pažnju na to. Jer mislim da svaki čovjek treba na taj način da se... sad recimo ovde nemam sve kanale, ja neki set-top box koji jako malo gledam i tako dalje, sad u Beogradu ili ne znam, u Zrenjaninu, ima i ona varijanta da isključiš kanale, ja isključim one kanale koje jednostavno ne bi... To ona zabrana za decu, ili? Pa ovo, što se tiče ove dve televizije sa nacionalnom frekvencijom, mislim da tu ne treba zabrana za deci, mislim treba da bude zabrana za ljude, mislim one koji razmišljaju svojom glavom, i to ništa sporno. Ja sad ne znam, znam Acino mišljenje o tome, ali pretpostavljam da će vremenom te reality programe, pošto donose novac, morati nekako da update-uju, pa da ubace neke ekstremnije stvari. Pa mogu, da. Dobro, oni su stigli do nekih tuča sad. Pa rađanje dece da i to, pa sve dobro, to ne, naivno. Ja mislim da to treba da ide u jednim svojim prirodnim tokom, znači silovanje, pa onda možda neko ubistvo. Mislim da je to realno. Mislim da to narod i očekuje. Došli smo do tih vremena da ljudi planiraju kada će i kako će umreti, pa odvajaju novac. Tvoja pesma Grip govori o nekom predosećanju budućnosti. Lepo si se spremio, jel? Pa pričamo o nekim pesmama koje se nalaze u knjigama, za koje šira publika, čak i ona koja prati moj muzički rad, ne mora ni da zna puno. To su pesme koje uglavnom nemaju muziku i nisu nikad bile vezane ni za Blockout, ni za posle toga moje solo radove. Da, taj Grip je kratka pesma jedna i ja sam tu pisao o tome kako sam osetio da treba da dolazi Grip i da sam otišao da kupim. U to vreme su bile neke novine tipa sportski žurnali i tako dalje i nije bilo interneta, tako da je ono malo snage koliko još imaš, dok ne stigne temperatura i kašalj, odeš, kupiš novine, čaj, C vitamin i dok se već vratiš u stan, Grip stigne. Sad danas, već ne znam, danas to više nije tako šaljiva tema i izgleda da ni novine, ni C vitamin ne pomažu puno, mislim, je čaj. Pa da, danas je pitanje, zapravo moje pitanje za obojicu, da li bi uopšte neke novine i kupovali, da znate da ćete jedno, dva dana biti po temperaturom. Kupio bi Politikin zabavni, zašto ne? Kupio bi ga ovi kupujem. Da, Politikin zabavnik, da, gotovo zaboravljen, a neprekidan. Ribolovačke novine. Ima novine, zašto? Kad smo kod predosećanja budućnosti, ima i ono malo lošije i tužnije, a vezano je uz Kostu iz benda Novembar. Kosta je bio i ostao simbol grada Niša, kao još nekoliko tih muzičara za koje ljudi više ili manje znaju. A sad eto, ja sam njemu zamerao kad smo svi već dobili te neke zadatke od njega, jeli, on je odabrao nekoliko ljudi koji bi trebali da napišu neke tekstove i da oni otpevaju taj zadnji album Novembra. Meni je to malo smetalo, što to, šta to sad znači. Mene u stvari najviše smetalo to što je ta pesma postigla baš veliki uspeh. Ona se pojavila kao pre izlaska te kompilacije. Kompilacija se pojavila posle njegove smrti. Ne znam, ja sam njemu zamerao zašto toliko se trudi. Išli su na neke turneje po Crnoj Gori, maltretirali su se, strašno puno kilometara su prelazili u neko vreme kada njemu uopšte nije bilo dobro. I on je onako sam predosećao te stvari, a nikako nije mogao da se smiri i da A otkud ja znam, nemaš ti da budeš u tuđoj glavi, samo bilo je strašno kad pogotovo za moje drugare iz Niša, mislim, meni su trenutno i bubnjar Vladan Božilović Nišlija, on je Kostin jako dobar prijatelj,
i basista Miroslav Užarević koji je svirao ranije u Goriboru, a bend poslednji u kojem je svirao je faktički Novembar gitaru i mnogo nas je to pogodilo, ne znam kako da kažem, mislim da ljudi u Nišu i ne znaju ovaj, kakvog su umetnika imali, ali dođe sve na svoje, saznaće. U pesmi koja je baš posvećena Kosti ti kažeš samo te čuvam od sebe, možda ne razumeš, ali to je ono jedino glavno, koga Nikola Vranjković najčešće čuva od sebe? Pa to nije pesma posvećena Kosti, ta pesma je bila to je bila pesma za koju je on meni poslao recimo do 70-80% završenu muziku da ja probam da napišem tekst i da je otpevamo ili u nekom duetu ili da je otpevam sam, kao što su na kraju radili i drugi ljudi na toj kompilaciji. Ima dosta poznatih imena koji su koji se pojavlja na tom albumu. Ja sam dosta tumbao taj tekst. 3-4 puta slao, vraćao, dok mi nije onako potpuno bio jasan šta sam teo da kažem. Nije to bio tekst posvećen njemu. Meni je bilo važno da to bude tekst koji će apsolutno onda razume i da mu znači za tu saradnju, jer ja nisam puno puta sarađivao sa nekim ljudima u smislu da, ne znam, sviram zajedno s nekim ili pevam duete. Mnogo sam albuma odsvirao i mnogo sam albuma snimio i svirao uživo sa raznim ljudima i tako dalje, ali ovako te neke stvari, da snimiš pesmu s nekim u duetu ili u ne znam već kako, bilo koja vrsta saradnje, ne često i ne sa nekim preterano poznatim mainstream izvođačima. Uglavnom su mi to bili, bilo mi je draže da to radim ovako sa nekim kolegama koji su, neću da kažem zapostavljeni, ali nekako s tim ljudima koji su na drugu loptu, a koje sam ja uvek mnogo poštovao. Dosta od tih ljudi na drugu loptu koji, bar ih ja tako doživljavam, da su to oni koji razmisle pre nego što ti pruže ruku, jer gledaju kome ih pružaju, su bili poprilično glasni za vreme Miloševićevog režima, a ti si napisao pesmu Mali pas i pričao si mi o svom ocu koji je garavio stakla kako bi gledao pomračenje sunca. Pa svi su garavili stakla tih, ne znam, ja ne znam kada je bilo to pomračenje sunca pre ovog 99. Kada je bilo prošlo. Ja ne znam da li je to bilo 60 i neke, recimo, ali ja sam to slušao i od mojih nekih komšija, Ćaletovih prijatelja, i od Ćaleta, i od tetke moje, i tako dalje, da su oni svi garavili stakla na sveću ili već na neku vatru, i kad se to dovoljno zacrni, onda ti možeš da gledaš u sunce. I da je to bilo, da je to bio jedan od najlepših momenata u detinjstvu. Onda se desila ta 99. I pomračenje sunca, kada je ceo svet bio na ulicama i svi su sa nekim specijalnim naočarima ili gledali i snimali ili su garavili stakla i tako dalje, a jedino je u Beogradu to bilo predstavljeno kao biće spržen svako ko izađe, spržen svako ko gurne ruku kroz prozor i tako dalje. Ja se sećam tog dana, nema dva automobila na ulici, onda to reklamiranje spustite roletne, stavite zavese, zamračite sve, bukvalno kao da je neki ono napad bojnim otrovima. I nekoliko emisija na televiziji u kojima tako neki ljudi polu šapatom pričaju o suncu, ja mislim to je bilo malo posle bombardovanja, koliko se ja sećam. Leto 99. da. I eto, ja sam napravio jednu dečju pesmu da ovekovečim taj trenutak i draga mi je ta pesma i dan danas. Mislim, jako retko je svirao, možda je svirao 2-3 puta u životu, ako na nekim akustičnim svirkama ili tako dalje, ali je da nije vulgaran taj refren, mogla bi deca da pevaju tu pesmu. To je dečija melodija,
i bio mi je puno pomogao tad Dragoljub Marković Black, koji je tad u to vreme sa mnom svirao u Blockoutu, svirao klavijature, on je pevao te neke prateće vokale u refrenima, nekako slično kao što je Lejner pevao Štuliću, te neke ovaj, takve neke prateće vokale. U svakom slučaju, viš, retko se setim te pesme, a baš mi je drag. A spomenuo si da, da je mogla biti dečija pesma, eto, male koincidencije, tebe su mešali sa Miroslavom Antićem. Ili Mikom Antićem. Aha, to je, to je pesma koja se zove... U međuvremenu. U međuvremenu. Da. A to je u stvari, ako, ako ne gledamo ono što sam ja kao radio za ovih 30 godina u muzici, vezano za moju muziku i tekstove, i tekstove koji su uglazbljeni, jeli, kako neki kažu, najpoznatija moja pesma u međuvremenu, koja se nekako po internetu tako pojavljuje s vremena na vreme, na raznim forumima, i u jednom momentu je bila veoma popularna i kod mnogih je bila veoma popularna zato što je to neko napisao da je to pesma Miroslava Antića. I to je i dan danas aktuelno. Neki ljudi se prepiruju, svađaju oko toga i tako dalje. I ja često dobijam mailove gde ljudi koji nemaju, to je inače pesma iz moje prve knjige Za ovde ili za poneti, koja je izašla sa onim prvim akustičnim albumom mojim, to je 2000. godina, recimo. Ljudi koji nemaju knjigu i dalje tvrde da to nije moja pesma, onda ovi koji imaju knjigu im pošalju, slikaju im tu stranicu i tako dalje, ali nisam se nikad bavio time i preterano obraćao pažnju, zato što ne znam, trebalo bi da mi bude drago da neko poistoveti neku moju pesmu sa... da pomisli da je to pesma Mike Antića, pošto je to zaista jedan od najvećih naših pesnika. A s druge strane, teško je ljudima i objasniti, znaš, pogotovo nešto što ima na papiru, nešto što je izdato i tako dalje. U današnje vreme je to sve češće stvar, da ljudi nešto vide i da im neko drugi kaže da to nije to i da oni kažu pa da, to nije to. Tako da sam ja to ostavio onako da teče kroz internet i dan danas ta borba traje. Mika kada je preminuo, preminuo je sa rukama u zlatnom prahu zato što je pokušavao da naslika svoj posljednji suncokret. Da li možda ima neka pesma na kojoj radiš godinama ili neki tekst uvek ga odložiš malo u fioku? Pa ja sam radio dosta pesama nekoliko godina. I mislim, odložiš i u fioku, pa je izvadiš svaki 15 dana ili jednom mesečno da probaš da je završiš, i obično se tu desi, ne znam, problem sa prvom strofom ili sa poslednjom strofom i tako dalje. I naučio sam da to nije nikakav problem. Imam trenutno 4-5 pesama s kojima ne mogu da se izborim tekstualno, a imam 7 prvih strofa i 19 zadnjih i nisam zadovoljan, i neki od njih se nikad neće ni pojaviti ako ne budu ako ja ne budem zadovoljan do kraja. Mislim da sam nagradu za strah pisao, počeo da pišem 89. a izdata je koje godine, 2014. mislim, i zadnju, mislim da sam prvu strofu napisao 2012. Napisao, imao sam nekoliko prvih strofa, ali kad god bi sledeći put pročitao tu pesmu, bio sam jako zadovoljan s tom pesmom i očajan koliko je glupa ta prva strofa i tako dalje. Mislim, dešava mi se i danas da kad pročitam neku pesmu, kažem, ova treća strofa je stvarno mogla da ode i tako dalje. Naročito u nekim pesmama koje su izlašle na albumima i tako dalje, ali jednostavno, ja sebi ne smatram nešto bitnim, znaš, pesnikom, umetnikom, niti sam kome šta dužan. Ja me sam izdao dve knjige u razmaku od 10 godina, tako da nije to, ništa me tu ne opterećuje. Jedino
što volim kad čujem neku pesmu koju sam snimao pre 20 godina ili pre 3 godine ili kad pročitam, volim da sam 100% zadovoljen, a ima i takvih pesama. Se dešava, izvini, je se dešava da kada si u toj situaciji, dakle da tu neku pesmu ponovo preslušavaš, razmišljaš o njoj, da li može još nečije uho da čuje tu pesmu i da kaže svoje mišljenje? Pa ima, ostaješ... uvek ima, da. Uvek ima, čak ranije, dok sam svirao i pravio muziku i tekstove u Blokautu, obično sam od albuma do albuma nekako birao nekoliko ljudi koji su mi bili supervizori, znaš. Jel, postoje stvari koje pobegnu i ti 10 puta nešto, kao i sa lektorima kad je u pitanju neki tekst ili knjiga, znači bukvalno prelaziš preko neke reči ili rečenice i neverovatno je da ti ne vidiš tu grešku. E tako isto ne vidiš i ne čuješ neku grešku u sviranju ili jednostavno nešto nije dobro, nije sklopljena neka rečenica ili nešto gramatički nije dobro, nemam pojma, u svakom slučaju sećam se raznih momenata, recimo, ne znam, godinu sirotinske zabave, album kad smo radili, tu sam mnogo mi je pomagao Aleksandar Radosavljević, čovjek koji je producirao taj album i sledeći album, sam koji sećam sanjaš sam od Blokauta. Baš smo onako išli u detalje što se tiče i muzike i tekstova. Mnogo dugo je trajalo, su trajale te pripreme nas dvojice da uđemo. Mislim, ja sam sa njim kasnije radio puno albuma kao njegov snimatelj i ne znam sad da se ne setim svih bendova koje smo snimali, znači od Goblina do Darkwood Abba albuma i tako dalje, ali je ovo bila i priprema za taj neki naš rad u studiju gde bi trebali kao da podelimo i uloge. Ja sam tu kao insistirao da budem često i snimatelj kad su neki drugi muzičari u pitanju, a kad sam ja u pitanju treba mi je neko ko u krajnjoj liniji ko bi mogao i da mi kaže, da mi izbaci iz studija kad već stvari krenu baš loše. Mi smo imali te neke dogovore, da? To je bio, čak u momentu kad sam ja, to je već bilo snimanje studija, u studiju Akademija koji je bio Kneza Miloša, tad sam ja imao vlasnički deo studija sa Bobom Orlićem, starim beogradskim ili rockerom i vlasnikom, prvim vlasnikom, čovjekom koji je napravio studij Akademija još na u onoj diskoteci, klubu FLU Akademiji, i Rodoljubom Stojanovićem, mojim kumom. Ja sam bio tu kao suvlasnik studija, ali kad se snimao Blokaut, Aca je imao pravo da me izbaci iz studija taj dan sa snimanja ukoliko preteram u nekim. A kad radiš svoju muziku, možeš da se ponašaš na radne načine, od očaja do sreće. Što se tiče, recimo, albuma San koji sreće da sanjaš sam, tu su mi puno pomogli Jelena Karajović i Vladimir Stakić. Vladimir Stakić je jedan od naših najvažnijih rock novinara, a to dugo ne radi ili čovjek se bavi ribolovačkim novinarstvom već 20 godina i to veoma uspešno, ali znam da sam svaku pesmu koju sam završavao kao demo snimak i kao tekst nosio kod njih i da smo onako sedeli, razgovarali, preslušavali i album San koji sećaš sanjaš sam, onako, možda album sa kojim smo ušli i kao bendi i kao ta predprodukcija za snimanje. I što se tiče rešenih tekstova i aranžmana, najspremniji, baš zbog tih stvari što se mnogo radilo pre studije, baš dosta. I zato što sam imao te ljude koje sam imao bezgranično poverenje u smislu da ako je nešto banalno, ako je nešto onako njima baš bez veze, nisu se libili da mi kažu ovo je baš bez veze, znaš. Nisam imao, svako je sujetan i kad ti neko drugi tako nešto kaže, ti verovatno ne znam kako bi se osjećao, jeli? Ali ovo su ljudi u kojima sam imao bezgranično poverenje i jednostavno tražio sam baš te stvari da bi mogao da ispravljam te. I tako sad, dalje i dalje i dalje.
uvek su ovaj bili, uvek sam imao neke ljude koje sam na neki način ja birao da mi, da mi tu budu od pomoći kad mi zatreba pomoć, a uvek zatreba. A... Što se tiče jednog albuma, najlekše ga je odsvirati. To je, kao i koncert. Najlakša stvar je odsvirati ga. Treba sazidati binu, doterati reflektore, spojiti zvučnike, vezati mikser, pa posle koncerta to sve treba i razvezati i tako dalje, i, ali najlakše je snimiti muziku i najlakše je odsvirati koncert. Sve oko toga je ovaj, teže. Da li još uvek pokušavaš da pišeš kao svoj prijatelj nad kojim je izvršena kastracija potencijala? Aha. Da. Dobra je to priča. Pa jeste... To je priča iz osnovne škole, kad je umro Tito. To je priča o, o jednom mom drugaru koji je bio dobar, jel? Kaže se dobar. Znači, bili su, a to je osnovna škola, bilo je dosta odličnih, dosta vrlo dobrih, on je bio dobar. Znači, ne znam da li je bilo dovoljnih u, u to vreme u osnovnoj školi. Mislim, smo mi bili četvrti razred. I sad mi smo imali taj peh da, da ovaj, nas je kroz život vodila Ljubinka Aleksić, učiteljica naša koja nas je nekako vaspitala na taj način da, da mi iz osnovne škole, naš razred, a možda čak i neka šira ekipa ljudi i drugih razreda iz te generacije osnovne škole Veselin Masleša, mi danas imamo Viber grupu na kojoj je malte ne ceo razred, ljudi koji se viđaju, a evo punimo 50 godina ove godine. I dalje se družimo ili se makar pomažemo međusobno ako ne možemo da se vidimo, a gledamo jedan put, dva puta godišnje i da se, da se sretnemo, i to je u stvari, tome nas je ona bila žena naučila, nekako nas je spojila od prvog osnovne, a ona je otišla u penziju na polugođu četvrtog razreda osnovne škole. To je bio za nas kao klinci veliki šok. I ova žena što je došla posle nje, ja sad mislim mogu da upregnem ovde pa da se setim sa kako se zvala i razredna od petog i kako se zvala ova profesorka na kraju zadnjih šest meseci četvrtog razreda i kako se zvao ovaj profesor, ali svi ti ljudi su mi manje bitni od ove učiteljice koja nas je vodila, znači te 3,5 godine, i da je ona bila i tih 6 meseci i u tom periodu kad je ovaj, umro Tito, možda se i ne bi desila ta priča. Ali ja razumem i ovu ženu koja uzima razred koji je već formiran i treba da se preda u više razrede, znači u peti razred, da ima razrednog starešinu i tako dalje, i više profesora, nije ona mogla baš da se snađe do kraja. I nekako sam često zamerao našoj učiteljici, što je ona morala baš tada ode u penziju, što nije mogla da nas da, istera isprati, još i tako da. Dalje do kraja. Mnogi moji drugari su i dan danas sa njom u kontaktu, posećuju je i tako dalje. Divna žena. I da se vratim na to, znači Tito je umro zvanično, sad je Bemliga kad je umro, ali je umro kao onaj fudbal je bio, da, ajde, 4. maja. Klinci, ali bi Zvezda Hajduk, i ja se sjećam da sam igrao fudbal sa mojim burazerom, od tetke pokojnim Srđom Đurićem, i sa Vesom Jevrosimovićem, čuvenim privrednikom našim, predsednikom Atletskog saveza, jel, on je stanovao preko puta u Nikole Đurković, igrali smo Viktorije. I sad mi smo vodili recimo 2-1. I Keva je izašla na terasu i nešto kao krenula da, da se razilazimo, da viče uđi u kuću, ovo ono, meni je to bilo potpuno idiotski da ulazim u kuću, vodimo 2-1. Slično mi se desilo i za vreme bombardovanja, igrali smo neku segu u ne znam, 1000 dinara, kao ceo dan, ovi su roknuli Obrenovac i ja sam bio prvi na tabeli od nas, nešto četvorice, petorice, ja sam čekao 3 sata, im nisam dao da idu kući jer sam bio ubeđen da će doći struja, međutim ovaj, struja nije došla, nisu mi dali ovaj, da,
kao što se sad to dešava zbog korone, ako se, ili već ne znam, u nekim tim situacijama nepredviđenim, onaj ko je prvi na tabeli u datom momentu, kao on je, on se proglašava za prvaka, ne, svako je uzeo svoju lovu i kao razišli smo se. Tako da, ponedeljak išlo se u školu ili je bio utorak, sad ja nemam pojma da li se taj ponedeljak išlo u školu, to je bilo strahovita energija se jedna desila posle njegove smrti. U svakom slučaju mi smo kao klinci jeli, morali da pišemo taj pisani rad, pismeni zadatak, da pišemo o Titu i kao kako sam ja napisao u toj priči da se sa sto više epiteta uvučemo u bulju mrtvom Titu. Da smo klinci, mislim, znaš, kao sad znamo mi, bismo znali drug Tito i sve i te neke zastavice i dan škole i sletovi, ali mislim, meni je uvek mi u glavi to kao mi vodimo 2-1 i kao sad prekidamo utakmicu, jer ja sad kao moram da uđem u kuću, od što je on umro negde u Sloveniji, šta imam s tim, ili se sećam još kad je bila sahrana, dva drugara su mi zvonili s bajsevima da izađem da vozim bajs, a meni nisu dali roditelji da izađem da vozim bicikl. Ja sam bila velika hula. Da, gledam, da sedim kući i da gledam ceo dan onaj voz kako putuje iz Slovenije, pa Zagreb, pa ovo, pa ono. Ja sam sedeo kući i gledao ono ceo dan, a ovi su vozili bajs ceo dan. I to mi je isto sam bio onako prilično nesrećan. Mislim da, ovaj, šta ja znam, kao što bi to meni sad moralo da bude važno uopšte u životu. E viš, taj moj drugar, on je napisao najbolji rad, najbolji tekst o Titu. To je, mislim, nije on pisao Titu, on je pisao kako se on osjeća što više nema Tita. On uspeo da objasni neverovatan taj jedan bol klinca koji ostaje bez nekoga, koga nikad nije ni vidio uživo, ali mu je značio kao roditelj, kao nemam pojma već kako kome, šta? A mi drugi smo pisali one klasične, ono, znaš, kao u prvom razredu osnovne, prvi brat je, došlo je proleće, maca se sunča na krovu od šupe, ljubiči, znaš, ono, kao to je prvi, pa onda drugi, treći razred pišeš te neke sličnije gluposti, kao, jel već znaš, kao šta bi učiteljica volela da pročita, to je sve tako plavo, crveno, žuto, roze, e sad kao već u četvrtom razredu, mi smo već kao znali, znači to je naš najveći sin naroda i narodnosti, pionirske marame, pičke i slanine, što bi rekli ovi moji krčedinci. A ovaj dečko je pisao potpuno jedan drugi rad i kad smo ga čitali, ove devojčice su plakale jedino kad je on to čitao. I mi smo dobili petice, četvorke, a on je dobio trojku. Zato što mu je bio ružan rukopis. I ja sam u toj pesmi, u toj priči napisao ovaj, da sam ja dobio taj dan peticu, a ovaj, da mi je u stvari sve što sam želeo je bilo da naučim da pišem kao on. I zbog te učiteljice koja to nije umela da prepoznaje, koja je i taj dan bio samo jedan običan radni dan na poslu ili malo neobičniji, on nije nastavio da piše. A mi ne znamo sad šta bi bilo da je to dete za koje sam ja bio siguran, za koje sam ja tad kao klinac video da je drugačiji, da je talentovaniji od svih nas, šta bi se dalje desilo. A ja sam kao počeo da pišem redovnije od onda, u stvari samo zato što sam želeo da naučim da pišem kao on, da naučim da prenosim ta osjećanja koje je on, dečko, uspeo za 10-15 minuta da napiše tog dana i dobio trojku. Da li onda ta njegova priča imala taj, po znacima navoda, tužan kraj, zato što je možda prerano neko otkrio taj njegov talenat, a ti nisi imao tu sreću ili nesreću da tako rano počneš da dobro pišeš po svojim kriterijima dobro i da si onda u stvari ti dobio to neko vreme, da nisi ti ubijen u pojam kao što je on bio.
Ja mislim da je, a to su ovde vrlo često dva puta, ja mislim da je moj put taj da ja nisam se nikome nametao, nisam nikoga napadao i nije mi bilo ni preterano važno ako se ništa ne desi. Ja sam naučio da neke stvari izbacujem iz sebe da bi mi bilo lakše, da bi mogao da nastavim da živim. A on je jedan od mnogih koji nisu prepoznati i koje je ovaj sistem sjebao svojom kretenskom konstrukcijom kakva je i danas. I takvih primera imamo verovatno i u umetnosti, i u sportu, i gde god se okreneš. Ali s obzirom na današnje vreme, ako sad ne pričamo o poeziji, o umetnosti, o ovom, nego o nekom prostijem životu, gledajući ljude koji su na nekim važnim pozicijama, direktorski, ministarski i tako dalje, nije više uopšte važno da ti budeš ni talentovan, ni obrazovan, nešto drugo je izgleda važno. Jel to ona priča kao, pa možeš ti to, ajde, uzet ćemo, ne znam, tog sina ili tamo nečije dete da uposlimo i kao, pa on to ne zna, ma naučit će, kao, ali on ne, ma naučit će, kao. Da vozi avion, da operiše eto na otvorenom srcu, da, pa verovatno. Da. Imamo pacijenata, da. Ne znam. Možda je to to. Mislim, imam nekoliko dobrih prijatelja koji su hirurzi i koji su piloti, nisam siguran da bi se složili sa time, a opet ima drugih ljudi koji rade druge poslove, tu je to moguće. Ali da se to prepozna, da je isforsirano da neko nešto... Pa nekad se prepozna, a nekad ne, nekad taj neko jednostavno je talentovan i on nadoknadi sve te nedostatke i stvarno postane dobar. Sve je to u životu moguće. Ali je ružno što je to postalo pravilo, praksa. Uopšte nije problem što se dešavaju jedne i druge i treće stvari. Problem je što se ove jedne, ove prve dešavaju najčešće. A to nije dobro za opšte dobro. Jer ako na taj način, kažem ti, budemo počeli, ove jedne smo već napravili i tu više nema nazad. To je bukvalno to. Ali ako na taj način budemo sada krenuli da pravimo farmaceute, hirurge i pilote, onda smo ozbiljno najbolji. Pa i umetnike. Ja nemam pojma. Nekako umetnik može da se prepozna i 100 godina posle njegove smrti. Znaš, ono što je neko koji je ostavio nešto vredno iza sebe, ostavio, to nije ni pretredno bitno. Možda je lepše da on sam uživa plodove svog rada i talenta, ali imamo mnogo primjera da se to tek kasnije otkrilo. A kad su konkretne stvari u pitanju, kao, ne, eto, kao medicina, kao neke varijante, baš nije nije preporušljivo. Da. Kao što nije ni preporušljivo da se za 10 godina sazna da si nekog lečio sa pogrešnim respiratorom. Ili kako kažu neki aspiratorom. Yes. Kažeš da se umetnik uvek prepoznao, pa kakav je umetnik bio tvoj prijatelj i posetilac odeljenja za neuroze i granična stanja? Satan Panonski. A nije mi on bio prijatelj, on je bio mitska ličnost. Njega je kod mene doveo moj prijatelj, veliki Vojvijatov, posle nekog performansa u Bitev teatru, gde je vršio samospaljivanje. I onda je Vojvijatov njemu doneo, tad su još bile lične karte, one na otvaranje, on je otvorio svoju ličnu kartu i zamolio ga da mu se potdamo da autogram u ličnu kartu, koju je posle toga 10 godina pokazio ovom milici sa tim potpisom. To je bilo neko vreme pred rat. Neki ljudi iz njegovog benda su bili, mislim, u vojsci, neki nisu smeli da dođu. U svakom slučaju, FLU, akademija je u to vreme, oni su pravili neke peticije da se on pusti iz... Da li on bio u zatvoru, da li je bio u nekoj bolnici? 12 godina, da, u bolnici. Pri zatvoru i tako dalje. Ja nisam bio toliko upućen u to, a smo onako
bili smo mladi, blesavi, slušali smo svakojaku muziku, bilo je svakojakih bendova u to vreme. I ja sam znao sve te njegove pesme. A on je teo, njega su zvali da svira na akademiji i to je jedan, mislim da je to koncert sa najviše prodatih karata u istoriji akademije. Tu je bilo toliko ljudi ostalo ispred, a unutra ako je moglo da stane 700-800 ljudi u tom momentu, mislim da je bilo 1200. Jer ja znam da niko sa bine nije mogao da ode do WC-a, jednostavno nisi mogao da prođeš. Na svu sreću ništa se loše nije desilo, jer to je baš bilo mnogo ljudi. I postoji taj neki jako loš snimak na YouTube-u tog koncerta, mislim. Ne mogu da setim ko je svirao, ko je snimao, možda čak i Debeli Milinković snimao ili tako ne. Jer znam da je on dosta bio upućen u celu tu tematiku Čuljkovu. U svakom slučaju, on je pitao Voju ili ima nekog ko bi mogao da zameni gitaristu ili basistu u toj postavi, pošto je već bio dogovorio koncert, ovaj ga doveo kod mene. Moja baba Vida se onako prilično zbunila kad ga je videla da ulazi u dvorište, je okupavala baštu i onako izgledao je prilično čudno, je li? Ništa, mi smo imali jako malo tih nekih proba i otvirali taj koncert koji je bio, neki kažu, istorijski, mada je to meni bilo onako više kao mlad, lud i evo, to ti se sad dešava i nikad više. Ja sam jako dobro svirao već to vreme, a svirao sam i kao prateći muzičar baš u tim momentima sa Vukom Rostandićem i Tomom i Burazerima Kozićima u Ružu. I to je bila ono, ko je to sami spojen, na plaži, da. U letnji majici. Mnogo sam koncerata svirao sa njima, recimo, ne znam, 100 koncerata u tom momentu. I onda mi je ovo bilo fantastično. Da kao, znaš, svirao sam ja s nekim drugim bendovima, po tim malim klubovima i tako dalje, ali u tom momentu sam živeo od ovoga. I onda mi je to čak bilo fenomenalno, da mogu da se onako istresem do kraja i da upišem u CV nešto što, ovaj, što mnogi nemaju. Jeli. I stvarno je to bio specijalan koncert, mislim, ne bi sledeći put u životu više svirao koncert sa nekim ko se na 2 metra od mene seče staklom po grudima, stvarno ne bi, ili mislim, razbija sebi glavu, mislim, to mi stvarno više, ovaj, u ovu pamet ne, ali u onu, da. Je li bilo toga i na probama? Nema kakva, on je bio, mislim, normalan, fin, kulturan čovjek, mislim, sad kao je bilo to, šta mi se svakoj probi da je ono, dođe na probu pa se zaleti u zid, što je. Nije. Kakav je on utisak odavao? Da li je to njemu bilo, da li je to bio deo njegovog identiteta ili samo performans? Ne, to što radio? Nisam ulazio u to uopšte. Uopšte nisam ulazio u to. Meni je to bilo kao jedan zadatak da to uradimo. Tu je Voja Vjatov svirao gitaru, još jedno, Nemanja Popović svirao gitaru, tonsku probu na bubnjevima radio Miljko Radonjić, bubnjar Blokauta, onda je Mario došao iz Vinkovaca, pa je ovaj, pa smo mi faktički prvi put sa Marijom svirali na koncertu direktno, ali smo se snalazili. A i tu nije bilo, kao da muzika nije bila u prvom planu, to je sve ostalo bilo u prvom. Sećam se da je taj koncert počeo, pošto smo ga mi molili da napravi baš previše sranja, jer mi ne znamo s kim imamo posla, mislim, a imamo posla sa Hannibal Lektorom, očigledno, ili već ne znam. I onda je on na početku koncerta, sećam se, rekao, kao, svi koji ste došli po krv večera, zajebali ste se. I već u, ne znam, nekoj drugoj pesmi, ono, ja se sećam da sam bacio pantalone te u đubre kad sam došao kući. Smotu te farmerke i kao, ajde. Toga nema više. Čega, pantalona? Koncerata gde će biti takve pantalone? Pa, ne znam ni da ih je bilo ranije, ja nisam siguran da je Alice Cooper te stvari radio. Najbliži ko je mogao da mu priđe sa tim iskrenim ludilom je bio Zoki Marinković u onoj prvoj fazi Bijesova. Sa Boškom? Pa ne sa Boškom, nego bilo je tu raznih momenata i sa Vatrama i sa onako raznim stvarima, a
Marinko je dovoljno iskreno lud da nešto istara do kraja, da na kraju... Kako bi to rekao, to je... Znaš, to su neki počeci bendova naše generacije u kojima ti nemaš mogućnost do scenografije, dobrog lajta, svega onoga što mi možemo danas sebi da priuštimo, a opet sve to nadomešćuje što me energijom i onim što ti radiš, sviraš, pevaš i radiš to nešto što se od tebe, mislim, od mene verovatno nikad niko nije očekivao da gurnem glavu u vatru, ali mislim, od Marinka jesu, jel, on je to radio. Samo mi je ovo sad interesantno, da li si ti nekad razmišljao da uradiš ne takve stvari, ali da imaš neki, ne znam, performans u okviru svog koncerta, ono, da osmisliš tako nešto, kao što neki rade, pa je to bukvalno više vizualna priča nego muzika, energija koju praviš i ostalo. Pa je poslednje nekoliko godina mi to baziramo kad radimo beogradske koncerte na Saletu Skillsu, koji napravi scenografiju, i na Arsi, profesoru Arsi Zlatkoviću, koji se bavi lajtom. I što se tiče i poslednjih nekoliko godina postojanja Blokauta, i evo ovih već 6-7 godina kako ja kažu radim sam, znači radim sa svojim bendom, nekako to prepuštam njima i jako se dobro osjećam po tom pitanju, jer su oni vrhunski umetnici i imam više vremena da se dobro spremim psihički, da dobro odsviram koncert, da ga dobro otpevam, a kako se okrenem u bilo kom momentu koncerta, vidim da to sve funkcioniše. A te scenografije Saletove su odlične, a Arsa, jedan od retkih lajtera, možda ih postoji još nekoliko u Srbiji, koji rade lajt tako što kao da sviraju, znači bukvalno mnogo sitnica je ispraćeno svetlom, mnogo prelaza na bubnjima, mnogo breakova koje svira bend, sve stvari čovjek zna napavet i radi kao da svira klavir, znači nema, obično dosta ljudi radi light tako što je, ali to je program i neki pa se nešto dešava, ono, a i ja nisam neki ljubitelj videa, pa do sada smo uglavnom čak i na festivalima kad radimo, da se razumu, to rade i neki bendovi svetski, tipa Faith No More i tako dalje, znaš, izađu na festivalu posle tri benda koji imaju ogromne neke video volove iza njih i tako dalje, tu se prekrije platno i nema više videa. Tako da mi smo to bazirali na drugačijem, zanimljivom lajtu i scenografiji koju uvek u Beogradu kad sviramo taj beogradski koncert, evo poslednje dva smo svirali u Domu sindikata u ovoj Kombank dvorani, kako se to zove, uvek je ispadalo odlično, zato što je svako radio svoj deo posla vezano i za svetlo, i za scenografiju, i za bend, i za zvuk. Eto, to je to. A možda ću jedan dan, nemam pojma, možda izađemo nas petorica, pa bacu neke mreže u publiku, neke štapove zabacimo. Imao sam kuklijans tako neke ideje, da bude brdo zabačenih štapova ka publici. Pa da onda oni vuku kao... Nemam pojma, ne razmišljam za to. Kako je to izgledalo u Rusiji? Tamo si bio 4-5 godina. To bi u Rusiji sam završio srednju školu, dve godine fakulteta, to je bilo vreme, ono, perestrojk, 87, 8, 9, ja se faktički vratio ovde, u Beograd sam se vratio u rat, u najgore vreme. Šta ja znam, to bi sad mogli da pričamo, ono, 5 sati, mislim, u Rusiji sam prvi put gledao Sonic Youth i Pink Floyd. A vidio sam i gomilu ludila koje nigde drugde ne možeš da vidiš, tako da mislim da sam pametno iskoristio to vreme, dosta i propatio, a dosta i stvari naučio.
išao sam u rusku srednju školu, nosio ono, odelo, košulju, išao taj neki razred. Čak sam imao i onaj, kako se to zvalo, NVP, ta odbrana i zaštita njihova, ono. Sada sam je tretirao neki ovaj, pukovnik, neki narodni heroj, ima 30 zlata, ono, cela vilica mu bilo zlato, znaš. Kao, on je tvrdio da, neki Denis Milanez i ja smo bili stranci u tom razredu na početku i onda je on kao, može Kubanac, ali kao, ja sam iz kao kapitalističke zemlje, kao ne mogu da idem na ta predavanja. Sam ja prvi put saznao da je Jugoslavija kapitalistička zemlja. Pa onda nije kao kapitalistička, ali pola ne bi, pa me oslobodio tog predmeta. A mi nismo ni bili svesni šta je socijalizam u stvari. Mi smo mislili da smo ovde živjeli komunizam, a ti si video tek šta je to. I to već na nekom izdisaju tamo. Mi smo bili jedna hibridna država, neki eksperiment, mislim, čiji nemam pojma, ali to nikakve veze nije imalo sa onim što su živjeli i ne do Bog da je imalo praktika. Onako. Jesu oni bili ubijeni u pojam? Često mi pada na pamet onaj koncert Metallike koji je bio tamo. I tu sam bio, ali sam to stigao da gledam sa 2 kilometra sam otprilike vidio negde tamo binu i vratio se, nisam ni odgledao Metaliku. Tamo je bilo 3-4 benda, bilo je mnogo ljudi, bilo je milion ljudi. Ako neko kaže da je šta je milion ljudi, ja mislim da sam tad video šta je milion ljudi. To je baš mnogo. Je li bilo tačno ono što su pričali da je policija batinala? Bilo je svega, ali policija je... Pa tu ima tih snimaka. To je mnogo ljudi. Ja ne znam kako tu nije bilo žrtava. To je razularena masa... Veliki bendovi, mislim da AC/DC svirao tu poslednji, Pantera, strašan koncert, a mnogo, mnogo ljudi. To je bilo prvo trebalo da bude, mislim, u olimpijskoj dvorani, u kojoj ja sam tad 88. gledao kao Floyd, pa je prebačeno u park Lužnjiki, pa je posle 2 dana bilo prebačeno na taj Tušinski vojni aerodrom, kao recimo Batajnica, pa ne 10 puta više, kad su oni shvatali da koliko god puste karata, da to ode za minut. Ali je bilo mnogo, baš mnogo, onako opasno po život. Mislim, ne znam, ne sjećam se da sam čuo nešto. To je više kao neki onako događaj, kao jesi bio sam, jesi vidio, nisam vidio. Da, a ta priča da su oni možda baš zato što su bili u toj, da kažemo, u tom nekom kavezu, da su baš zato onda odvrnuli sve ventile i da je zato sve to bilo kod njih tako jako. O čemu se radi? Ja se sećam u školama, uopšte u gradu, u Moskvi, u tom momentu su se slušala samo 2 benda i ljudi su se delili samo na 2 grupacije. Na one koji slušaju Depeche Mode i na one koji slušaju Metallica. I to je apsolutno bila podela na te dve grupe ljudi. Metallica je bila mnogo velika. Ali, kako ti kažem, nije došla prva, došla je posle IHH benda. Prvi bend koji sam ja gledao tamo 87. mislim da je bio Big Country. Mislim da je to bio jedan od prvih tih. Možda je bio i UB40 pre toga. Isto kao neki važan koncert za to vreme. A posle su ti koncerti tamo krenuli da bivaju veoma često i tako dalje. To više nije bio nikakav problem. A kako su gledali na tebe? Ipak si ti došao iz jedne zemlje koja, eto kažeš, oni su govorili čak da smo kapitalistička zemlja. Ma, ja sam imao raznih tamo rasprava, znaš, neki drugari iz razreda su mi pričali da je kod nas kult ličnosti. Nisu znao šta je to kult ličnosti. Kakav kult ličnosti? Pa onda malo kad se raspitam, kao nije tačno, kod vas je bio kult ličnosti, a ne kod nas. A evo sad kad razmišljam, ako nabrojim sve ove kultove kod nas, od kad sam se ja rodio, ja u stvari ceo život živim i tu pored mene je neki kult ličnosti, jebeš mu mater. Non stop. Ne znam da li sam za, kažem, punim 50 godina u avgustu,
da sam možda živeo ukupno 5-6 godina da nije bilo tog kulta ličnosti. A više ja nisam znao u to vreme kao šta je to. Sad mi je to jasno. A da li si tamo primetio ipak, da li si ti tamo imao kao neko ko je došao iz Jugoslavije, da si osetio manju slobodu nego što si imao ovde? Je li bilo tamo strože? Pa jeste, jeste, ali je dosta toga bilo iz straha, jer je, da neko ne prijavi. Jedno vreme smo mi u stanu, na početku sećam se, neke važnije stvari kao prvih par meseci moja majka je šaputala nam kao, jer su, ja nam je neko skrenuo pažnju su svi ti stanovi ozvučeni i tako dalje. Do jednog momenta dok ti sam sebi ne kažeš što mene boli uvo i da je, šta on mene šta će onda čuje šta njega to zanima i da je ozvučeno, šta me briga i onda se ti na kraju opustiš i ja i ne verujem da su ti stanovi bili to vreme ozvučeni, mislim, a možda je moguće, znaš, više verujem da su danas ozvučeni svi. Nametnuli su možda paranoju. Ali bilo je, ovaj, znaš kako, nekako je, na svakom koraku je milicija, znaš, na parkingu je milicija, na svakom semaforu je jedna onako kao čaša okrenuta, velika u kojoj sedi onaj baja koji pritiska crveno-žuto, znaš, ako si mu malo sumnjiva, on malo duže crveno, pa ti priđe da te pita, znaš, kao, za zdravlje, i tako dalje. To se sve osjećalo. Ima li možda to veze sa pesmom Ta represija Zorka, da će proći vreme mladih partizana? Pa nema veze, Zorka je pesma, ti si iz tih krajeva, jel? Ja sam Šabac. Pa Zorka je Zorka, to je pesma o raciji koja se desila u Hard Rock kafe u Šapcu na koncertu Blokauta 90 i jebem li ga koje godine. I to je bila ozbiljna racija. Čak sam skoro sa jednog dečka koji je uhapšen u toj raciji. To je bilo puno ljudi uhapšeno i puno muzičara ono premlaćeno i niko nije objasnio, pušteni su ljudi, niko ne zna što su oni to napravili, to se desilo posle koncerta i tako dalje, a čak nigde nije bilo ni u medijima, niko ništa nije objavio zvanično, niti je neko posle duže zadržan zbog toga, nikad nismo saznali zašto se to desilo, ali je desilo se i eto tako, ta pesma je o tome. Da, je li ti palo na pamet možda da si ti nekom trnu oku zbog tekstova? Ma mi smo bili, ti ljudi ne prate to, mi smo jednostavno margina, njih margina ne interesuje. Ma njima je malo i super da na margini postoji neko ko nešto malo i tako kaže, ako treba da pokažu nekom, evo ima i ova strana, znaš, ma kakvi ste, mislim, znaš. Da, kažeš ovaj kako nisi bio u toj interesnoj grupi da te nagledaju, ali vam je eto dolazio taj pokojni Čika Duško Debelovac u kući, a ti to nisi znao odmah. Aha, pa nisam, kako da znaš, to je ovaj... To je malo teže. To je bio komšija od moje bakaranke koja je živjela u Gepratovi, a mi smo živjeli u Nikole Đurkovića na Voždovcu, a Čika Duško je bio vodoinstalater i tako je volao da dolazi kod nas. Pa popravi veš mašinu, nemam pojma, ali evo desno, ja sam krenuo da sumnjam da se on primio na moju babavidu, a moj deda je umro davno i tako dalje, ovaj, Ćaletov Ćale, i on je tako često dođe, na kraju počela se pojavljaju njegova žena, kad god ovaj dođe nešto da popravlja, to i dolazi jedna koja je meni strašno ličina na Olivu, ti sad aludiraš tu na još jednu pesmu, jeli, onu Olivu Popajevu ženu, i jezivo me nervirala, mislim. I tako je blebetala neke gluposti, tako, znači, kad Duško je bio jedan, onako, šmoklja, tihi, fini, čak ga i ne razumeš, onako neki flah sound mu je vokal imao, ali kao, ja sam kao klijent, gledaj, Čika Duško, tu je francuski ključ, tu je Šrafciger, tu je ovo, ja tu nešto gledam sve, baba kuva neku kafu, sve se tu nešto, znaš, odvija, pošto niko od nas burazera
dvojica od tetke, dvojica, ja i Buraz rođeni, nismo išli u obdanište. To je bila jedna mala mafija, voždovačka kao i cela ulica naša Nikola Đurkovića. Nije bilo potrebe da se ide u obdanište. Jednostavno, mi smo se sami tu, imali smo svoje skloništa, skrovišta, vodili ratove i kako se zove, fudbal smo igrali na ulici. Mislim, ono, zatvorimo ulicu, krademo onaj znak za radovi na putu i donesemo ga ispred naše ulice, tu da igramo fudbal i onda ljudi skrenu. Ali bilo je manje automobila, mislim, bilo je lakše da se to napravi. E, i onda sam ja, posle ne znam koliko godina već, ja mislim, ne znam ko je prvi umro od tih ljudi, u svakom slučaju, mislim da je Čika Duško na samrti mojoj baba Ranki priznao da je on radio sve vreme za DB i da je on tako imao ne znam koliko svojih mušterija kod kojih je on išao redovno i posle toga išao da daje neki izveštaj o tome šta je video kod koga i tako dalje. I eto, a ja nije mi na kraj pameti dok nisam odgledao posle profesionalca Duška Kovačića, što je moglo na kraj pameti da mi bude da takve stvari uopšte su mogle da postoje, a u stvari su normalne očigledno u životu. Postojali su i poštari tih godina, 90-ih, i njima si posvetio pesmu. A u stvari, to je pesma koju dugo i sad u ovom sazivu je nešto, nismo još počeli da je sviramo, a iz Blokautu se nisam je svirao dugo, a mnogo traže tu pesmu. To je pesma, ne mogu više da budem poštar o čoveku koji je nosio pozive, vojne pozive, jel? A u stvari, nisam siguran da su poštari nosili vojne pozive. Poštari su nosili one pozive, pa ti ne otvoriš, a on ti ćušne u sanduče, pa ti kao ideš da digneš paket u poštu, zajebeš se i kao ćao. A neko drugi je nosio, pozivari su vada nosili pozive, ali ja sam to tako malo sve smandrljo u jednu tematiku, ali uglavnom tu se radilo čoveku koji je, eto, to mu je posao da ono, predaje ljudima pozive u nepoznato. Mnogi moji drugari u to vreme su menjali prezimena na onim, na vratima, na zgradama, na sandučićima i tako dalje. Mnogi su i na taj način otišli na front. To je bilo čudno vreme. Čudno vreme gde se govorilo da mi nismo u ratu. Pa dobro, i danas se govori svašta. Uvek se u ovoj zemlji govorilo da nešto nije i da nešto jeste, a posle toga provoliš da nije, baš da nije. Ima jedna pesma od Aleksandra Stojkovića, to je valjda drugi album Goribora, koji ima refren "Nije da nije, a nije ni da nije". A o čemu su Nikola prokletije? Ti kažeš da si imao jednu totalno drugu misao od one kako publika obično percepira taj tekst. I svi pamte ono zadnje da si ne Albanac. To je ne Albanac. To je ta, refren te pesme je bio svaki put kad nestajem, ja setim se da ja sam ne Albanac. To je bio neki period, ja sad ne znam tačno koja je to godina. To pesma Proklete je imala i tu nesreću, to je live snimak sa Exita, ne znam koje godine, koji smo mi dobro smiksali uživo i u to vreme je išla emisija Jelem Top 10, na kojoj smo mi... A to je davno bilo, da. Jako brzo... Jedan od prvih Exita je to bio, verovatno. Nije to bio jedan od prvih Exita. To je bilo... A možemo da pogledamo posle godine. U svakom slučaju, taj live snimak je jednostavno već postao jako veliki hit da mi tu pesmu nikad nismo uživo snimili. Ja i do dan danas sam se snimio. Stvari se promenom režima u Srbiji i tako nekim situacijama se menjaju neke reči u medijima. I
Meni je jezivo me nerviralo ono u vreme Koštunjevog, ona je pevala ječam žela, to bi bilo ono ludilo, da ja moram svaki dan u pola sam da slušam ječam žela, to me raznosilo. Ali u to neko vreme je i bio ovaj, bio taj izraz kao, ne, krenuli su neki pregovori, Kosovo, ovo, ono, već ko je s kim, šta, pregovarao, ko je tad, uglavnom su slični glumci, kod nas se pomalo promene, sad su ove na Kosovu malo više menjaju. U svakom slučaju, isti je scenarij, sve je isto, ali odjedan put je počela da se koristi ta reč kao nealbanci. I onda ne znam šta se tu desilo, ovo, ono, bilo je toliko i toliko ovih, ovih, ovih i toliko nealbanaca. Me je to bilo fantastično. Znači, šta se, znaš, je li to neko da ono, odluku, da sad ti ne smiješ da kažeš da su ljudi Srbi, Hrvati, Bugari, Etiopljani, nego sad su oni nealbanci, znaš, kao. A onda sam čuo posle taj izraz da se koristio i kao ne Srbi, pa ne ovi, pa ne oni, pa ne, je, mislim, to ne znam... Odvratno je. To je bila ona priča kao teroristička OVK je ubijala Albance, kao ubijala je svoje nelojalne, ali prvenstveno je ubijala nealbance. To je, i onda tu spadali svi ostali. I onda ona priča, to što si ti rekao, kao nealbanci. Mislim da su sve te vojne formacije na raznim stranama ubijale ljude. Kad onako se sve uprostiš, jel? Tih 90-ih koje su bile turbulentne, Aca to zna puno više od mene, ti sarađivao sa mnogim bendovima i sa mnogim muzičarima. Koje godine si tačno sarađivao sa Mraletom iz Leta 3? Ja sam radio sa Letom 3, sam radio dosta koncerata kao ton majstor, onda sam radio kao snimatelj sva, sa Dragoljubom Markovićem Blekom, sva beogradska snimanja njihovog albuma Bombardiranje Srbije i Čačka, i Mrle mi je gostovao na toj, na albumu Veronutika, na pesmi Veronutika je svirao bas i synthesizer na mom poslednjem albumu. Što se tiče, mi smo se upoznali nešto ranije, ja sam neke ploče, diskove od Pera Njatovića njemu nosio u Sloveniju kada sam išao u Sloveniju, mislim sa Bajagom, kao ton majstor, a posle toga kad je Led 3 svirao u Domu omladine, ja sam tad radio za Berara kao ton majstor na razglasu, kao znači domaćin ton majstor, oni nisu imali svog tonca i onda je Mrle ima jedan dugačak kabel od 30 metara, pa onda on kao, dok se bend namešta, dođe do ton majstora i on mu nešto priča. On je došao kod mene, kao upoznali smo se drugi put zvanično, nije se on setio. I ja sam tu radio nešto 5-6 minuta bend i posle 5 minuta on je zaustavio bend i pitao me, tko si ti? I ja, bilo mi onako... simpatično, ali neprijatno, jer ne znaš tim nikad kad se zeza, kad je, ono, Mrle je jedan genijalac. Ništa, čovjek je otišao na binu, ali mu je bilo jasno da ja znam na pamet sve njihove pesme, ko što sam i dao da tom momentu, znao sam i da ih smiksam, znao sam i da ih sviram na raznim instrumentima. Tako je krenula ta saradnja, radio sam u jednom momentu dosta njihovih koncerata i u Hrvatskoj i u Srbiji i tako dalje. Posle su oni opet snimali trubače i neke još razne stvari u Beogradu za taj već njihov kao najčuveniji album Bombardiranje Srbije i Čačka, gde je i ona obrada Šabana Šaulića, jeli, koja ih je kasnije vinula u mainstream. Tu je on opet imao jednu ludu želju studio, kad bi mogao da bude jako blizu kafane, misli se kafana zvala Dača na Karabu.
jer tu je, ne znam, bilo 15 nekih jela koje je on obožavao i sad kao obično ljudi, kažeš, kao ti biraš studio pa gledaš kakvi su preampi, koje su pojačala, zvučnici, on je imao jedan od uslova, je bio u stvari prvi da bude studio što bliže toj kafani. Vreme danas u Krčedinu ima više svojih faza, od kiše preko vetra, i tvoja karijera naravno ima različite faze. Ona faza koja traje jako dugo jeste saradnja sa Momčilom Bajagićem i instruktorima. Kako je došlo do toga? Pa to je moja karijera vezana za moj posao ton majstora. I ja sam sa njima već, mislim, 17 godina. Radim se, to mi je u stvari, kako bi rekao, moj matični bend, jel, kad je taj deo posla u pitanju, veoma sam ponosan na to, i to je jedna specifična grupa ljudi koja je onako prešla celu planetu više puta i odsvirala neverovatan broj koncerata. I ja ne znam, u stvari ta sreća je u tome što ja nisam siguran da postoji sličan bend sa takvom karijerom, sa takvom kilometražom, pričamo o našim prostorima, koji je uspeo da sve to vreme svog postojanja opstane i ostane toliko veliki. Ja sam sa njima uradio mnogo, mnogo dobrih koncerata u raznim delovima sveta, i imao sam tu sreću da radim u raznim salama u kojima sigurno ne bih, u koje nikad ne bih ušao da nije njih. Od, ne znam, Opera House-a u Torontu do ne znam, aj sad, Pulske arene. To je pa velika sreća, stvarno. Pročitao sam, a ima tome 10 godina naslov, baš vezan za Momčila instruktora, gde piše: odsvirali smo sve što smo imali, ali je činjenica da ste i svirali i nastupali na svim kontinentima sem Južne Amerike. Vezano, da. Tako je. Da. Tako je. A možda će se i to promeniti, to se nikad ne zna. Znaš kako, ja sam često živim u kombiju ili avionu, ili najčešće u kombiju. Sa njima sam definitivno prešao najviše kilometara, znači nisam toliko prešao ni sa ljudima sa kojima ja sviram i sa... U celoj karijeri, koliko sam prešao sa instruktorima kao ton majstor. I to je neverovatno iskustvo. Znaš, to su koncerti od najvećih koncerata koje možeš da zamisliš, do koncerata koje neki drugi bend u tim uslovima verovatno ne bi održao. Jer ne bi mogli da sviraju na toj opremi, ne bi moglo da se organizuju tako brzom roku sve to što je propušteno u nekoj organizaciji i tako dalje, u nekom malom mestu. Sa njima sve može da se napravi. To su ljudi koji plivaju u bilo kojoj vodi u koju ih baciš. Nemaju... puno tih nekih zahteva kakve imaju obično te velike zvezde, fenomenalno sviraju i jako su laki za saradnju. Znači, ja sam imao mnogo situacija gde mi razglas radi fantastično, ali jednostavno monitoring, to su oni zvučnici okrenuti ka bendu, jeli, za ljude koji ne znaju koje bend sluša dok svira, loše radi ili ne radi, ili 100 problema se dešava na raznim koncertima, ili se gasi light, ili... oni preko svih tih stvari prelaze kao da se ne dešava ništa. Retko je na nekom koncertu Bajage i instruktora neko primetio da postoji neki problem, a postoji puno problema na raznim koncertima. Ja se sećam čak jedan put, negde u Sloveniji smo bili,
prekinuo nam je ceo monitoring, pukla je neka struja na bini, ali je jednostavno, ja sam imao signal na koncertu napolju, imao sam odličan ton, vidim da čujem taj prizvuk sa bine, da je nestao, da im ne radi monitoring, onda sam trčao tamo na binu, došao od jednog do drugog, da vidim šta se dešava. Tu je u stvari najveći problem sa Loknarom, koji ne svira pojačalo, nego svira direktno, direktno sluša klavijature iz monitora. Ja sam od njega do Bajage došao, Loki je svirao bukvalno na zvuk iz razglasa, a došao sam do Bajage da ga pitam, pošto on više ne čuje šta peva, šta ćemo da radimo, a on se onako okrenuo prema meni dok je išao neki solo i rekao mi: nemoj ti ništa da brineš, stari majstori su najbolji kad je najteže. I to mi je onako baš ostalo u sećanju, jer ja često kad sviram sa mojim bendom i tako dalje, stvarno vodimo računa o svim tim tehničkim stvarima i uvek su dobri ton majstori i tražimo dobru opremu i nosimo puno svoje opreme i postoje momenti u kojima jednostavno mi ne bi mogli da odsviramo nešto. Ako se desi određen problem, morali bi da stanemo, da ne odsviramo, da sačekamo da se taj problem otkloni. U ovom bendu tih problema nema. Oni su jednostavno sposobni da pređu preko svakog problema i da publika ne oseti apsolutno, da energija koncerta ne padne. I to je u stvari, ja mislim da su Rolling Stonesi takav bend u svetu. Da je to ta škola. Znam da nije baš zahvalno da te pitam, da izdvojiš neke momente, jer ih je bilo tih godina jako puno, ali šta je tebi ostalo u sećanju i da li imaju te neke stvari u vezi Blokauta, događaja i doživljaja, i kako ima si nostalgičan ove 2020. Ja nisam uopšte nostalgičan, ali naravno da ima mnogo, mnogo događaja. Bilo je mnogo dobrih koncerata. Ono što sam pričao malo prije o Bajage, bilo je mnogo koncerta koje smo mi uspevali da iz jedne loše tehničke situacije, loše atmosfere pretvorimo u ozbiljno dobre koncerte. U jednom periodu karijere benda izuzetno smo dobro svirali, bili možda jedan od najnavežbanijih bendova u Srbiji, uz, ne znam, DLM, Darkwood Abbey, još neke bendove koji su jako, jako dobro svirali. Vi ste, ne znam da li je bilo varljivo leto, ali 98. ste izdali album Sam koji srećan sanjaš sam, i mnogi kažu da spada možda u 5 ili 10 naših najznačajnijih albuma. Pa... Da. Ja nikad nisam mogao da tačno da odredim koji mi je album bitniji od ta tri, pošto prvi album je ipak, znate, ne kompilacijski album, to je album, tu ima 6 mojih pesama, 4 pesme iz prve te postave koje je pravio Danilo Popović, Trle i Mita, tekstove. To su te prve 4 pesme na albumu. Ova tri albuma na kojima sam ja radio muziku i tekstove, neki ljudi kažu da je Godina sirotinske zabave najvažniji album. Čak smo izdobili i neke nagrade u to vreme i tako dalje. Aca Radosavljević, koji je producirao i Godinu sirotinske zabave i Sam koji srećan sanjaš sam, verovatno bi rekao da je Sam koji srećan sanjaš sam. On je u to vreme bio jako ponosan na dva albuma koje je u slično vreme snima. Jedan je bio Elektropionir Darkwood Abba, drugi je bio Sam koji srećan sanjaš sam Blokauta. Mislim, mnogo smo bili... Mnogo smo vremena trošili na sve sitnice oko tog albuma, zaista. Da nije bilo
Ace, ja ne znam kako bi, u kom smeru bi otišao taj album, kao što ne znam ni još nekoliko albuma raznih domaćih bendova koji su ispali jako dobro. Na što bi ličili da nije bilo njega, to je bio čovjek koji je imao beskrajno strpljenje i za individualni rad sa muzičarima i beskrajno strpljenje za sve konflikte među članovima bendova i tako dalje. I velika je šteta što je on otišao, on je otišao u Češku nešto malo posle mislim posle bombardovanja 2001. definitivno rešio da ide, a prestao je da se bavi tim poslom. Ja sam ga nagovorio kad smo snimali Veronautiku, to je već 2013. Ne, to nije 2013. To je, čoče, 2015. recimo, i 16. Da uzme neke dane odmore, on je došao iz Praga i recimo vokale, sve koje sam radio, koje nisam već imao usnimljene, znači više od pola albuma, to je ipak dupli album, je dosta minuta ima na tom albumu, radio sam sa njim kao nekada pre 20 godina što smo radili, čak smo ga upoznavali sa tim novim snimačem i tim stvarima. Čovjek nije bio 20 godina u studiju, ali nama uopšte nije trebala njegova tehnička potkovanost, nego trebao nam je on. Konkretno meni je trebao on, ta njegova mirnoća i to njegovo znanje i iskustvo. To je jedan od, pa ja mislim, najvažnijih ljudi koje ja vezujem za srpsku rock'n'roll scenu. Ja sam... Meni, žao mi što nikad nije se nikad spojio recimo sa Sašom Habićem da mogu zajedno da urade neki album, ili zanima me čak i kako bi funkcionisao sa Vojom Aralicom ili sa tako nekim ljudima koji su tu sve vreme i ozbiljno znaju da rade taj posao, ili. Ali eto, ima još ljudi koji su bili jako bitni. Moram pomenem Gorana Živkovića, Žiku, u studiju Akademija, Dejana Škopelju, Škopija. Oni su u to vreme snimili nevjerovatan broj albuma, pričamo o 90-ima. Žika, nažalost, više nije živ, to je čovjek koji je snimio... sad kao, ne znam, od param parča od albuma Darku Daba preko Kazne za uši i sad, mislim, mogu ljudi da pogledaju na internetu šta je sve taj čovjek snimio od muzike, sviraju, bend se zvao Logika otkrića, jedan pregalac. A drugi čovjek koji mi pada na pamet, on je radio u studiju Oliver, umro je ne tako davno, Igor Borojević. Do kraja svog radnog veka radio kao tonmajstor Party Breakersa i kao jedan od članova Party Breakersa. Jedno vreme je svirao kao bubnjar Party Breakersa. On je usnimio isto puno dobrih albuma i eto, to je tako, život. Ali, čini mi se da bi tako trebali da se setimo tih ljudi kad god imamo priliku. Puno su dali. Pa nekad nas promene ljudi, nekad nas promene sitnice. U tvom slučaju je jednu pesmu promenila jedna reč s albuma koji sam pomenuo, pesma Najduži je poslednji sat. Aha. Ima ta intervencija Verničkoj i Vereničkoj, ne znam koliko ljudi zna za to. Pa mislim, nije ni važno. Zašto bi ljudima to moralo da bude važno? Ta pesma u stvari ispala kao jedna od bitnijih,
kako da kažem, ne znam, ljubavnih pesama na kraju. Pritom, jedna od najboljih pesama koje je Milutin otpevao u Blokautu, znači, jako mu dobro legla i jako dobar tempo za taj njegov način pevanja. Ima da ta rečenica, ja nisam bitan lik u tvojoj vereničkoj priči, a u stvari je u prvobitnom tekstu pisalo verničkoj priči. A obzirom da taj tekst uopšte nije ni ljubavni, nego je to jednostavno neko svođenje računa između mene i jednog mog, meni je jako drago prijatelja u to vreme. Ja sam onda nešto pred studio tek rešio da to promenim i da napravim presedan. Eto, kao da to bude, da skrenem tok. I nije mi žao što sam to uradio. Ja se pomirio sa prijateljem. Ne, nisam se ja ni svađao, to su neke, ono, jednostavno, nije to bila nikakva svađa, to je slična tematika je posle dugo godina i u pesmi, nikada ti neću više otkriti ni jednu tajnu, isto je, tako neko, sređivanje, pospremanje, prošlog života. I spremanje za ono što sledi. A je li bilo nekad teže nego u, recimo, pesmi Majdan, za nju verujem da su čuli mnogi, koju si pisao nakon operacije svog brata? Pa bilo je... bilo je raznih stvari, mislim, da sad ja ne... Kako sad da kažem... Majdan je, da, to je pesma o buđenju iz anestezije, mislim, to tako sam ja to proživeo, to njegovo, to nije to buđenje iz anestezije, on je već bio tamo u nekoj sobi, sve je prošlo super, jel, i tako dalje, ali taj susret u bolnici sa nekim nekad ne bude ni malo prijatan, a šta ja znam, ja nekako možda sam sa sobom i svedem te račune kada uspem da napišem sve što mi je u glavi i na srcu se skupilo vremenom. Tako je i rođendanska pesma je pesma to je neki moj prvi susret porodični sa grobljem, sa sahranom, pričao o mom teči. A onda, dosta vremena kasnije sam napisao Svako putuje za sebe, to je pričao o teči i tetki. I njegovim posljednjim danima života na VMA. A taj Majdan je, eto, pričao o meni i mom burazeru, a mislim, u životu se dešavaju lepe i ružne stvari. Na kraju sam došao do večernjih zvona i do suterena koje su direktno vezani za mog oca. Za smrt mog oca. U rođendansku... I ne bi baš voleo da u budućnosti pravim puno takvih pesama. Ne bilo dobro, svakako, da. Ti si u rođendanskoj zapravo pisao događaju koji se desio dan posla, ako ne greši. U rođendanskoj pesmi je opisan dan posle sahrane, da to je onaj dan kada vi ostavite puno cveća, pa dođete sutra i shvatite da je neko pokrao pola tog cveća na groblju. A kakva je pesma 2000 i kusur godina?
Pa mnogi kažu da je to moja kao najvažnija jeli, pesma. A ja mogu da se složim da je jedna od najvažnijih. A to je taj neki... Nemam pojma, ja se nikad nisam u životu puno uplito ni u crkvu, ni u politiku, znaš, ali ti si, tu si gde si, jel, to je oko tebe. Nekako to je, sve tako malo izokola, a u stvari uvek me iritiralo koliko se loših ljudi krije iza tog. Lika. Jednog dobrog, da. I za tog jednog dobrog Isusa, jeli. I kako je moguće da se toliko godina, toliko odvratnih skotova krije iza nečega i da to nikom ne smeta? Pa, da, zato što je Isus postao vremenom brend i udaljili su ga od religije i onda ako zastupaš Isusa možeš raditi bilo šta u njegovo ime, niko ne preispituje legitimnost. To je već puno komplikovano za mene da razmišljam, mora bi da pročitam još neke knjige da ti odgovorim na to pitanje. A ne bi da se uplićem jer može čovjek lako da počne da lupa gluposti. A koliko si verujući uopšte? Pa ja sam vremenom... naučio da ne hulim. A ovo drugo nemam pojma. Ali sam i naučio da je bolje da iskreno kažeš to što misliš o tome nego da pričaš ljudima ono što oni žele da čuju. Rekao si da ljudi ne znaju za mnoge pesme iz tvojih knjiga, ali isto tako ljudi ne znaju za neke stvari za koje bi morali da znaju. Konkretno za zabranjen izveštaj sa RTS-a o kome si pisao u pesmi Težak slučaj parna. Nije to RTS. A nije RTS. To je Studio B. Studio B. Studio B. Da, da. To nije bilo na RTS-u. To je Studio B. Pa to je taj... To je to kad su bombardovali RTS, prva ta ekipa Studija B je došla na lice mesta i taj snimak je, ja mislim, zabranjen. To je toliko strašno da je možda i logično bilo zabraniti ga. To je... Ja dan danas imam to pred očima, tu sliku tih jadnih ljudi, ono... Ne znam kako to da opisujem. Znam da su jednom sekli noge da bi probali da ga izvade iz koliko je jadan visio u toj ruševini. Drugi je već bio mrtav, onako strašno je to izgledalo. Ako nekome nije bilo jasno do tog momenta šta znači rat i šta znači bombardovanje, tog momenta je svima postalo jasno. Iz tog razloga možda je to moglo i da se ponovi, da neko stisne zube pa da pusti taj prilog još jedan put. Ali to je toliko strašno da ne znam kakve bi bile posljedice. To je bilo puno strašnije od svega što smo do tada videli. Videli smo i onaj voz i da sad ne nabrijemo kakve sve užase su ti ljudi napravili. Ti dobri ljudi. Da, i onda to je, ne, hoćeš da me pitaš za Težak slučaj pakla, verovatno. Tu je zapravo vezana i knjiga Dragoslava Mihajlović. A nije vezana. O Golom otoku, da, pa nije je. Nije vezana knjiga, ja sam u stvari, kad sam čitao tu knjigu, gledao kao literaturu koja je povezana sa tom knjigom i tu sam našao naslov knjige, naslov je vezan. Našao sam da je on koristio neke, ili su knjige vezane za tu tematiku, bila jedna od tih se zvala Takav slučaj pakla, koju ja nigde nisam našao da pročitam posle toga. I ja sam izmenio naslov te knjige u ovaj i nazvao svoju pesmu najadekvatnije moguće u stvari.
u tom momentu nije baš... Postoji ta priča da su neki delovi tela leteli, da su ovaj, doleteli do ruske crkvice i tako dalje. I sve to ima u toj pesmi. I ja više, puno je vremena prošlo, ja više ne znam ni šta je od toga bajka, šta je istina. Slušao sam priče od jednog mog drugara koji je bio zaposlen tamo, koji je ušao u tu ruševinu među prvima to jutro. I te priče su užasne, mislim. Ali te priče bi, verovatno, ta pesma je važna bila da se napiše, i te priče su važne da se pričaju, da bi ostalom ljudi znali s kim imaju posla i ovde i preko. Kažeš da je važno da se priča o tome, a koliko je za uspeh jedne tvoje pesme bilo važno pojavljivanje Sergeja Trifunovića? Pa izgleda je bilo veoma važno. Iako je ta pesma svirana nekoliko godina pre nego što je dobila snimak, i već je imala jednu određenu svoju publiku, i ipak je ona postala kao veliki hit kad je Milena uradila taj spot, to jest kad je premontirala taj svoj studentski film, i kad smo mi pitali Anu i Sergija kao da li oni nemaju ništa protiv da se to premontira sa muzikom, da bude spot, oni su, na čemu sam im ja zahvalan, odobrili to, i lepo je ispao taj spot. On nije mogao da bude puno bolji, jer je to faktički, taj film je sniman ranije. Mi smo samo prepoznali da bi mogao da se premontira i da legne u ovu pesmu. A i ja sam imao problem sa tom pesmom, zato što je već 6 meseci pre toga bio gotov spot. Bio gotov spot za tu pesmu, a onda su krenule u toj nekoj tehničkoj ekipi koja je radila spot da se dešavaju, ja i ne znam šta, kako bi to rekao, tu je krenulo nešto kao čije je to, čije je ta kamera, čije je to, ko je montirao, ko je šta radio, i na kraju smo svi odustali od toga i od gotovog video spota koji je već bio maltene pred emitovanjem, eto, jednostavno smo bacili sve u đubre, i ja sam posle 6 meseci krenuo ponovo da razmišljam o novom spotu za to, i zahvaljujući konkretno svim tim ljudima koji su učestvili u tome, do Sergeja, eto, ta pesma je u stvari postala jedan od najvećih, kao tih, kako se to zove, pop, mainstream, balada, nemam pojma. Pa onda to ispadne da je tako trebalo, da nije bilo Sergeja, možda ne bi išlo tim tokom. Da, ja ne znam šta da ti kažem, mislim, on je mnogo uradio, kao što je mnogo uradio za razne stvari u životu, za razne ljude, tako je mnogo uradio i za ovu pesmu. Najluđe je što on 6 meseci nije video to uopšte. Ja sam radio neki bend u ovome Mixer House-u, ne znam koliko meseci već kad se pesma pojavila, kad je mi neko skočio na mene na mikseru sred tog koncerta i kao počeo i poljubio me kao u čelo. Ja se okrećem, znaš, vidim njega, znao sam ga na čao, ništa. I on kao, ja sam video ono tek juče, kao ono je fenomenalno. Znaš. Pritom mi smo njega zvali 20 dana pre toga da se javi, da ga pitamo jel se slaže ili ima nešto protiv, pa nismo mogli ga dobijemo. Pa onda smo mislili, možda daš, takav čovjek neće se. Međutim, ne, on je stvarno to ono, bez dinara, bez ikakvog uslova, bez ičega on uradio, i eto, ja sam mu zahvalan i ta pesma mu je zahvalna. Pretpostavljam da mu i publika zahvalna. Asocijiram iskreno spot na početak pesme Sretenje. To mi je nekako slična atmosfera gde... Pa to već, ima veze sa tobom, i sad svako ima neko svoje viđenje. A šta stoji iza pesme Sretenje?
I za pesme Sretenje, ako pričamo o spotu, taj spot je, postojala su dva spota koje su bila vrlo slična i oba su u to vreme bili kao neki landscape spotovi. Jedan je radio Zoran Lazarević, Kiza Batman, koji je tad imao jednu od boljih rock emisija na televiziji Politika, drugo je radio Dejan Vučenović, mislim u to vreme da je radio na BK televiziji. A ako pričamo o pesmi Sretenje, pa to je opet ta igra. Postoje dva sretenja, jeli. Postoji taj praznik, veliki, jeli. I postoji ona varijanta sa mečkom, kada ona izađe da vidi jel ima senke, jel nema senke. I to su ta dva sretenja koja se koje se sudaraju u jednom sretenju, plus na taj datum tog praznika se desio i neki ustanak, jel? Nekad. Za ovaj formalni deo bih te još pitao šta bi Nikola Vranjković radio da ima vremeplov? Da imam vremeplov? Ja sam baš... teo da izbegnem tu reč, a knjigu sam hteo da vežem drugu i taj onaj EP ili maxi single, pa sam jedno vreme razmišljao kako bi mogla da se zove ta mašina s kojom putuješ od muke do muke. I onda sam se setio da ta mašina treba da se zove Bremeplov. I tako se i zove druga knjiga i taj mali album. To je 2014. mislim. A da imam Bremeplov, no svašta, znaš šta, voleo bi da... Da jednom momentu, znaš, kao vidim ekipu oko Mike Alasa, celom tu neku ekipu iz Krčedina, pa zemunsku ekipu ribara, da vidim šta se tu dešavalo, kako je izgledao taj Dunav, kako je izgledao pre 500 godina. Dosta stvari bi mi bili vezani za Dunav, verovatno. To bi me najviše u stvari interesovalo. Kako se tu živelo, ne bi me baš ne bi baš išao do Vinče, ali nešto skorije sigurno. S koje strane Dunava bi živeo da se vratiš 500 godina? Pošto su tu bila dva carstva na dvema obalama. Ti pričaš o carstvima, ja razmišljam o Đerdapu, pa koliko je dignut nivo. Znaš, sad razmišljam o nekim mestima za pecanje. Mislim da bi živeo negde dole oko Golubca. Golubac, Dobra. A ne mogu da razmišljam o carstvima, jer nemam pojma kako je bilo ni u jednom ni u drugom. Ali mogu da razmišljam o mestima za pecanje, o prirodi, o tome, znaš, kakva je tačno ta lokacija gde bi možda volio da imam svoju pećinu u kojoj živim u to vreme. Mada smo mi bili na obema obalama. Obe obale su bile, da kažemo, naš narod je bio i s jedne i s druge strane. Tako da, pitanje da li je uopšte bilo razlike u životu. Ako gledamo nešto... To kad kažeš naš narod, pa sad to pričaš u jednoj obali i u drugoj obali. To je istina, kao na nekim obalama žive neki narodi i u nekim gradovima žive neki narodi i tako da. Ali postoji jedna druga stvar, a to su ljudi sa reke. I ljudi sa reke, oni kao, znaš, kao da ni, znaš, nisu pripadnici nekih naroda, kao da oni su ljudi sa reke i ti... U to sam se uverio. Oni već, su svi jedan već 300, narod, osim ovih nekih skuteraša, gliseraša, koje ja ne smatram ljudima sa reke, to su smetači, ali
Mislim, imaju pravo šta da im radiš. Oni ne razumeju kakvo sranje prave ljudima sa Reke. Ali, Bože moj, imaju, to je njihov, šta sad ne moš ti da zabraniš nekom nešto ako je to zakonom dozvoljeno. Ali ljudi sa Reke, da li je taj čovek, ne znam, hirurg, kriminalac, masovni ubica, prodavac novina, fudbaler, oni su skoro isti. Imaju iste prohteve, vrlo su skromni i umeju da uživaju na isti način. I to se skoro uopšte nije, evo, čovjek sa Rekena s njima, a to se uopšte nije promenilo svih ovih godina kako se menja sve oko nas. Čak to sam doživeo nekoliko puta dok sam s nekim mojim drugarima lovio noću na Savi. I sad tu su neki splavovi, diskoteke, svetle neki mostovi, nešto šljašti. I ti si tu na 300 metara, 500 odatle, u malom čamcu, baviš se ribolovom. I to je potpuno druga planeta. Potpuno neverovatno. Ni to ni vide tebe, ni ti vidiš njih, a bukvalno ste na 300 metara. Ja sam puno vremena provodim sad od kad sam se preselio na Zrenjanin, u Zrenjanin na Tisi. I sad tu imamo taj upoznao sam ljude sa Tise. Nisam znao ljude sa Tise ranije. Znaš, znao sam ljude s Dunava i ljude sa Tamiša. To mi je kao, ali ljude sa Tamiša sam uglavnom vezivo i za Dunav, jer je to ja, ove koje sam ja znao, to Pančevce i tako dalje. Sad kako sam se preselio u Zrenjanin, upoznao sam i ljude sa Tamiša, ove gore. Znaš, upoznao sam Orlovat, zaljubio sam se u Orlovat. A ovde na Tisi sam neka mesta nova otkrio za koja... Ja nisam znao ništa o Tisi, ja nisam znao da je to naša najdublja reka, ja nisam znao da je to reka po količini vode veća od Save. Ono, ja, oduševio sam se Tisom. Što ove godine sam imao tu sreću da sam noćio na Tisi kad je bilo cvetanje Tise. To je nešto što stvarno treba da se doživi i tako dalje. E sad kad se vratimo na to sve, ti ljudi koji provode vreme, a mnoge znam koji i žive, čak i zimi, sa mnogima od njih se razumeš sa mnogo malo reči. A kako ovi ljudi, koji su isto ljudi sa Reke, ali nisu njihove reke velike, kao Dunav, Tisa i tako dalje, kojima su sad oteli reke, pa su ih stavili u neke cevi, pa su od toga napravili... Nisu to ljudi sa Reke. Haos. To su ljudi sa planine. Ako pričamo o Staroj planini. To su ljudi sa planine koji se bore za svoju reku. To je nešto potpuno drugo. To su... Oni, male reke, da, oni nisu potoci, kao ovi ljudi ovde na pa to nije taj, taj ovo su ljudi da. Koji ne znam drugačije je potpuno da, prič. Njima je ta reka to, ovo su ljudi drugo. Sa vode, a ovo su ljudi sa planine i ti ljudi sa planine oni brane svoju reku, brane je kako znaju i umeju, neke su već uspeli da odbrane, neke nisu, ali se ja nadam da će ih vremenom vratiti u prvobitno stanje, jer je to moguće. Imaju ogromnu energiju, jako su dobro organizovani i veoma su hrabri. I ja im se divim. Nekoliko tih ljudi koji se tu najviše eksponiraju, ulažu mnogo, mnogo energije i vremena u jednu plemenitu stvar. Pod jedan da objasne situaciju onima koji misle da to nešto nije pretredno bitno, da to jebi ga, dešava se. Druga stvar, da objasne situaciju onima koji bi možda ušli u neki novi biznis
pa im pada na pamet da možda i oni negde prave struju na nekoj predivnoj planini. I ta se informacija širi. Borba ide u jednom pravcu, ali informacija ide još dalje. Tako da mi vidimo da to, ovaj, da je to urodilo plod. I ja ne bi ništa imao protiv sutra kad bi ovaj ludi Ćuta postao ministar ekologije. Mislim, takvi ljudi treba da rade te stvari. To je neverovatna energija. Jel idemo možda k onom momentu, pošto si mi rekao jednom prilikom da ljudi pticama prave gnezda od šperploče zato što ne znaju da pletu gnezda, da ćemo isušiti reke i poseći šume, onda očekujemo da nam riba bude zahvalna za 3 litre vode u akvarijumu. Problem je u tome što mi nemamo vode. Što, kad sam ja bio klinac, mi smo učili u osnovnoj školi, zemlja se zvala Jugoslavija, Jugoslavija, televizija, televizija. I ovaj, tamo u jednoj knjizi iz geografije pisalo da je Jugoslavija zemlja koja ima jako mnogo vode. Jugoslavija imala more, pa je imala Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu, Srbiju i tako dalje. I kad mi pričamo o nekim sportskim dešavanjima, pa kažemo, e, ono kad smo mi, znaš ono, nismo to mi. To smo i mi. E, tako smo nekad i mi živjeli u zemlji koja je imala dosta vode. Sad živimo u zemlji koja ima jako malo vode, možda jednoj od, možda i najmanje u Evropi, možda, ne znam sad, ne razumem se još nekoliko, verovatno ima država koje imaju manje. A i dalje postoji negde u podsvesti, kao što mi imamo u podsvesti razne neke istorijske momente i razne izmišljene legende i razne druge stvari, da mi kao, ma ja, mi kao imamo naš Dunav i imamo, nemamo, to nije ništa. To jeste naše blago, ali nije puno. I to je polazna tačka. A ne pravljenje struje ili, ne znam sada, prepiranje oko toga ko je u pravu. Polazna tačka je mi nemamo vode. I zbog toga to ne može da se radi. Nikad. Može ovo, ovo i ovo, ali ovo ne može, ili mi nemamo. Znači, treba ideš u prodavnicu da kupiš sad. Evo, mi ćemo sad šta nam treba da napravimo ovdje roštilj i klopu i pivo i sve, a niko od nas nema love. Znači, mi ne idemo u prodavnicu. E tako, mi nemamo vode i mi ne pravimo te mini hidroelektrane kao što ih pravi Norveška, koja možda se zajebe u 15% slučajeva, pa će 5% da sruši, a 10% će da rade. A i tih 10% koje rade, tu ima inspekcija koja napravi ozbiljan problem tom čoveku koji je vlasnik elektrane, a pravi se blesav kad je nivo vode manji od onog koji je propisan. U ostatku reke koji je, jeli, ostao. A ovde, kad god neko ode da snimi kako izgleda ta reka posle izgradnje te elektrane, snima neki ono, snima ono nešto što liči na kadrove iz Stalkera. Znaš, to na to liči. I onda ti sa tim saznanjem pričaš sa nekim od političara, objašnjavaš čemu se tu radi, objašnjaš, voliš svoju zemlju i on voli svoju zemlju. Znači, vi zajedno radite na istoj stvari, vi volite svoju zemlju i kažeš, ej čoveče, vidi, ako nisi znao, ti kažem to, to i to, ću brati pažnju, to je mnogo strašno za našu zemlju. A on ti kaže, da, da, ali kako u ovoj nekoj drugoj zemlji može, a ovde kao ne može. A ne može ni u drugoj zemlji, nego ti nemaš pojma o tome. Znači, idi na YouTube pa se raspitaj kako je tamo, jer to uopšte nije to o čemu ti pričaš. Pa kad se raspitaš,
probaj da uradiš nešto dobro za svoju zemlju. Ali i ne moraš, jer namere ovih ljudi su najčasnije i oni će tačno da ti objasne kako stoje stvari, jer oni vole svoju rečicu, vole svoju planinu i vole svoju zemlju. I kad ti kao političar imaš posla sa nekim koga, za koga vidiš mu u očima da on voli svoju zemlju, ti bi trebalo to da iskoristiš, a ne da da se praviš blesa. Eto, to je. Šta može da zameni ovaj pogled ovde koji ti imaš? Da li bi ti pristao na neki kompromis? Pristao bi. Pristao bi da ima jedna kuća na Zavojskom jezeru, na Staroj planini, u selu Pakleštica, gde se uliva reka Visočica, gde reka Visočica i pravi Zavojsko jezero. Taj pogled je fantastičan. A ima još mnogo lepih mesta, ali ovo mi je, kako da kažem, 78. Od 78. smo mi počeli ovo da kopamo, zidamo, pravimo i onda nekako ne... Trudim se da to i dalje bude operativno, u radnom stanju, da može da se živi. Treba puno vremena i truda, ali kad se dese neke stvari koje su kao što su se desile ove godine, shvatiš da to u stvari ne može da se plati. A kako čovek sa reke se oseća kada ode na more? Pa, zavisi na koje more mislimo. Znači, to je najvažnije, da moramo da raščlanimo to. Ako misliš na more, recimo ja imam nekoliko prijatelja u Crnoj Gori, a išao sam i u Rovinju sa kočama da lovim, išao sam da radim na brodu kao ribar, i tako dalje, onda je to za mene odlazak na more, ili otići na Adu Bojanu, ili nemam pojma. A postoji ovo drugo more da ti uplatiš aranžman, pa nosiš suncobran, pa ubodeš suncobran, pa ne znam već šta se tu dešava. To je, to se uvek setim, pre neki dan sam pričao sa mojim drugarima koji rade neku knjigu vezanu za mene, pa sam im pričao taj događaj. Dok sam držao čamac u Višičkoj banji, to je čamac sa kabinom, stari jedan, isto 80 neko godište, koji odoleva zubu vremena i još uvek je plovan, držim ga na Tisi tamo kod Zrenjanina. Marko Nikolić, pokojni glumac, Giga Moravac, jeli, on je, njegov brod je bio 3-4 veza od moga. I sećam se jednog dana, mi smo baš kretali na pecanje, nosili, ne znam sad tamo sve stvari koje treba da se unesu u čamac, išli smo na 2-3 dana, a on je sedeo na tom pontonu ispred naših vezova i onako nas gledao popreko. Jedan pitamo šta je bilo, o čemu se radi, a on kaže, vi ćete sad idete na male vode, da pecate šarana, a ja sutra moram da idem na more. Pa onda kaže, da nosim suncobran, da pravim od peska kućice, a vi ćete da idete na Dunav da pecate šarana. I onako, samo što se nije rasplako. Tako da, kad je more u pitanju, jako je bitno da se raščlani na koje more se ide, na bilo koje, u smislu da li se ide u Grčku ili u Tursku ili, ne znam, na Tajland, ali razni su afiniteti ljudi i razni ljudi vole da se provedu na moru na različite načine, a ja ne volim da idem na ta klasična mora, to mi je nešto, to mi je velika kazna i trudim se da nekako
da se to ne dešava ako ne mora. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.